Dobar dan, ja vam želim poštovanje doktorka Danica Grujičić, neurohirurg. Dobar dan i dobrodošli. Advokat Ivan Simić, koji nije prvi put kod nas u gostima. Ivane, hvala što si se ponovo odazvao pozivu. Dobar dan. I veliko mi je zadovoljstvo što nam je gost Miroljub Petrović, publicista, koji je poznat, je li pogrešno publicista? Napisao sam 6 knjiga, ali nisam poznat po knjigama. Vi ste i doktor, je li tako? Pa i lekar sam. I kako danas čovjek može da vas potpiše, a ne onako kako ste u narodu poznati pod mač bato, nego kako da vas potpišemo? Pa najbolje je direktni potomak Kučkog vojvode Radonje Petrovića, to je najveći srpski junak u Crnoj Gori. Ja volim tako da se predstavljam ovo. Iz kog ste dela Crne Gore? To je pleme Kuči, bratstvo Drekalovići. Kaže pesma, zborili su malisori ljuti, kad bih nekad morao poginuti, od vakije ljutije zmajeva, majka na grob neka mi zapjeva. Drekalović koga posječe, za njih majka neka ne leleče. A Drekalovići to su Marko Miljanovi. Marko Miljanov, čuveni, koji je pisao primere čojstva i junaštva. Tako da ovo... Razumijete te akademske titule, šta sam ja završao u fakultetu, možemo i o tome da pričamo, ali to je periferno, ovo je, mislim, mnogo važnije. Ajde, imamo sad da krenemo, evo od advokata. Zašto bi, ili kad bi se napravili na ulici neku anketu, da pitate, recite neki zakon koji znate, kladnica će od 10 ljudi osmoro reći, znam Dušanov zakon. Zašto to tako? Pa i među pravnicima, prva lekcija na fakultetu iz predmeta nacionalna istorija jeste Dušanov zakon. To možda jeste i najvažniji nacionalni pravni akt, da ga tako nazovem. I ne samo što ima i svoju filozofsko-istorijsku vrednost, ima i jednu vrstu jedne nacionalnog odijuma prema samom tom pravnom aktu, odnosno prema svim zakonima koji su kasnije dolazili. Je li to i kritika prema ono što se dovode danas? Ako znaju uglavnom to, od ovoga živimo danas, mada je to osnov. Pa nije kritika. Nije kritika, jer bez tradicije i bez, da kažem, osvrta na neke vrednosti koje su nesporne, vi ne možete kreirati budućnost. Ono što se danas, da kažem, dešava i štancu i proizvodi kao zakon, i mi danas imamo zakone koji se donose kao na traci, štancuju se bukvalno. I ne mislim da su svi zakoni koji se donose kvalitetni, pre svega, jer princip po kojem se donose zakoni jeste pre svega neka vrsta celishodnosti i ekonomičnosti. Pričat ćemo o tome, naravno kasnije. Šta duša kaže o tome? Zašto se... Zašto Dušanov zakonik? Pa verovatno zato što je bilo neobično da se u to feudalno doba pokuša da se daju prava i vlasteli, ali onima koji nisu bili vlastela. I pokušaju da se na neki način pravno uredi država. Ja naravno nisam u toj oblasti stručna, nešto previše, ali kako ja to doživljavam i onako koliko znam, to je da je taj zakonik bio mnogo bolji od sličnih zakona koje su donosili u to doba određeni vladari u Evropskoj. Mada o tome ćemo prišli kad se imao na autoktone, verovatno je... Verovatno je nešto. Jedan deo se odnosi na crkvu, jedan deo se odnosi na prava aristokratije, drugi deo se odnosi na prava plepsa i tako dalje. Međutim, mi svi znamo da je Dušan imao nadimak silni i nama kao Srbima godi to što je on svojevremeno vladao nečim što je trebalo da bude možda druga Vizantija. Tako da mislim da je to vraćanje u prošlost zbog svega ovoga što nam se posebno poslednjih par decenija dešavalo, zapravo želja da se možda vrati taj ponos i ta jednostavno... Viteštvo. Baš tako, baš viteštvo. Čim smo pomenuli viteštvo, gospodin Petrović, moram da pređem na vas, ovo je već vaš teren. Koliko ovo prilagođavanje zakona Evropskoj uniji ili bilo kome, koliko nas je to udaljilo od srpstva? Pa shvatite srpstvo, definiciju kako vi želite. Pa znate, različiti ljudi doživljavaju srpstvo. Neko misli da može da puši, pije, drogira se, da vara svoju ženu i da bude Srbin. A misli da je Evropljanin pritom? Da. Pa dobro, sad Evropljanin, da li po tim podrazumeva karakternu osobinu ili geografsku, to je sad diskutabilno. Ali, znate kako, Srbin je biološki ključ na osnovu kojeg možete da prepoznate ljudsko biće koje govori srpskim jezikom. A ono što je biološki ključ, vi imate u biologiji, znači možete da prepoznate šta je maslačak, šta je leptir, šta je leopard. Ono što je biološki ključ za čoveka jeste moralni zakon. Znači, organizmi koji sebe zovu ljudima, a ne poštuju moralni zakon, oni nemaju osobinu da su ljudi. Oni su, znamo kad ljudi krše moralni zakon, pretvaraju se u monstrume, to je neka posebna biološka grupacija. Tako da, biti Srbin je jedna duhovna kategorija, koja znači da treba da živimo na jedan moralan način, a u Dušanovo vreme
Taj zakon je podsticao stvaranje dobrih ljudi, podsticao te moralne vrednosti. U ovom demokratskom društvu svi oblici nemorala su legalizovani, to se tretira slobodom, svi oblici samouništenja se nazivaju provodom itd. Tako da ovi zakoni u koje mi imamo danas i kako... Mislim, mi smo još odlični kakvi su ovi u Evropi i na Zapadu, tako da mislim da smo mi najbliži tom Dušanovom zakoniku, iako smo se i mi daleko veoma udaljili od toga. Da vidimo šta misli neko gledalac, sve se javljaju. Izvolite. Dobar dan, želim. Dobar dan, hvala što ste zvali. Prvi ste, najbrži ste, što kažu policajci. Takav sam uvek bio u životu. Izvolite. Petoro dece, unuci, sve živo i kažu brz sam mnogo. Bravo. Svaka čast. Izvolite. Prvo da vas pozdravim sve kompletno koliko vas to ima. Rajko je pored telefona iz Borče. Izvolite, Rajko. Pozdravio bih, znači, ličnost, ja mislim, Srbije. Gospodina sa kravatom koji ne da deci da ide u školu. Vanja Bulić, misliš? Ne, ja sam bez kravata. Ne, ne, daleko od Vanje Bulića. Vanja Bulić je nešto drugo. Dobro. A vi, gospodine, imate isto mišljenje kao ja. Imam sina koji ide na fakultet 21 godinu. Ne znam zaista šta će biti sa njim, kako će to prođe, kako će ga društvo prihvatiti, kad će se zaposliti. Ja imam sina koji je završio osmogodišnju. Dobro. Na brzinu završio pekarsku školu i sad će da ima 800 eura platu. Vi ste školu nazvali debilana i podržali sina da si... Imate pitanje, ovo je lepa konstatacija, imate li pitanje? Ne, samo bih hteo da pitam jedno malo pitanje. Izvolite. Da li je moguće da iko u ovoj zemlji ne vodi uopšte nikakvog računa o deci, koja uveče kada dođu iz škole izlaze napolje sa decom raznog morala ili nemorala, što kaže gospodin, izađu iz debilane, pa dođu, nije im dovoljno, pa prave haos po gradu. Da li će neko ikada u životu nešto raditi po tom pitanju? Hvala. Hoćemo prvo toj deci. Ja, nažalost, po gospodina moram da kažem da su moja iskustva sa mladim ljudima izuzetno dobra. Pogotovo sa studentima medicine, tu dolaze deca koje su završila školu, koja su vaspitana, koja su uljudna. I ne samo studenti medicine uopšte, i ne samo oni koji studiraju. Sa svim mladim ljudima sa kojima sam imala kontakta, sad možda ja imam sa nekakvom grupacijom koja je najbolja, ali ja zaista mogu da pohvalim te mlade ljude i prosto znajući šta nam se sve dešavalo i kako smo živjeli iz poslednjih 30 godina, oni su sjajni. Ja ih prosto pitam ko ih je vaspitavao. Pa verovatno isto tako neki dobri ljudi koji su se izgubili u ovom vremenu gde smo prinuđeni svi da preživljavamo. Ali bukvalno da preživljavamo. Moja generacija imala sreću da smo mogli da putujemo i nije to samo najvažnije. Mi smo se lepo družili. Pripadali smo većina nas nekakvoj, ajde uslovno da kažem, srednjoj klasi. Škole su bile dobre, poštovao se nastavnik, poštovao se profesor. Nisu tate i mame u džipovima određivale kakve će ocene imati đaci. Poštovao se učitelj, poštovao se lekar. Nekako smo vremenom izgubili sva ta, da kažem, zanimanja. I sad dolazimo u situaciju da svake godine 30.000 mladih ljudi odlazi iz ove zemlje. Ja ne vidim da se nešto bitnije radi po tome. Evo, ovaj gospodin je sasvim lepo komentarisao, njegov sin je pekar, ima veću platu nego lekar u domu zdravlja. I neka ima, ako dete radi, ja nemam ništa protiv. Ali završiti jedan fakultet koji je šestogodišnji, pa posle toga stalno se usavršavati, stalno pratiti šta se dešava i pritom biti prinuđen da radiš onako kako ti je odredio fond, Republički fond za zdravstveno osiguranje, to je zaista ponižavajuće i mene prosto neki put se pitam zašto su svi ti ljudi ne pobune. Nama specijalistima ipak na neki način lakše. Ali tim ljudima koji rade u rudi i koji imaju obavezu 30 pacijenata pregledaju svakog dana, nemaju vremena da se posvete ljudima za čije zdravlje su zaduženi. I to nije njihova krivica. A to može zakon da sredi? Može. Izvoli, gospodin advokat. Pa zakon može da uredi, ali ne može da sredi. Aha, čekaj, to su dve kategorije, da? Da. Jedno je urediti određeni delokrug društvenog nekog, da kažem, polja zakonom ili nekim podzakonskim aktom, a nešto sasvim drugo jeste primenjivati određeni zakon. Nadovezao bih se na ovo što je doktorka Grujičić rekla. Ja i dan danas pamtim svoje učitelje iz osnovne, nastavnike iz srednje škole i apsolutno... I to više pamtiš one stroge nego one koji su bili prema nama fini. I apsolutno ne smatram da je škola debilana. Znači, mislim da je to jedna vrlo... da kažem, jedan vrlo hrabar izraz. Škola je nešto što je u jednom psihofizičkom razvoju, odrastanju svakog pojedinca, vrlo važna stvar.
Tu se čovjek prvo pre svega socijalizuje, navikne na jednu grupnu dinamiku sa svojim vršnjacima, a nakon svega toga tekne i nekakvo formalno obrazovanje. Tako da nisam sklon za nekim populističkim izjavama i najavama da, ne znam, školu treba zabraniti, ne znam, ono. Škola je izuzetno važna. Samo da završim. Dan danas pamtim kako me moj učitelj pokojni, koji mi je bio učitelj samo jedan razred, Janko Tišma, insistirao da u Pernici imam i penkalo, i hemijsku olovku, i običnu olovku, i patent olovku. Gumicu, zarezač, bojice i sve to je pregledao svakog dana kada smo dolazili u školu. Kada donesem onu pernicu, kada donesem da se vidi da li je sve slažen. Onog momenta kada nisam pisao pikalom nego hemijskom olovkom, znao je da bude i vrlo, da kažem, strog. A šta znači strog? I da povuče za zuluf. Aha, to je dozvoljeno današnjim zakonom da počupaš đaka? Pazite, ja ne znam šta je današnjim zakonima dozvoljeno, šta današnjim zakonima nije dozvoljeno. U ta vremena bili su zakoni takvi da je najteže krivično delo bilo krađa kasetofona iz kola. Kad nekom obiju stan, to je bio... Ili iz mesne zajednice. To je bio skandal. A ubistvo kada se desi, brujalo se po čitavoj Jugoslaviji. A danas imamo, ne znam, nekakve zakone... Ali vi ste sada, eto, vi ste sada u situaciji da može danas da vas pozove neko i da kaže, znate šta, ja sam u nezgodnoj situaciji, povukao sam učenika za zuluf, pa me tužio roditelj, dođi da me braniš. Pa ne, da vam kažem, ja nisam adresa koja bi mogla da se na bilo koji način izjašnjava na tu temu. To je više... Ni kao advokat. Pa ni kao advokat. Šta znači? Ne, mogu da zastupa neko ko to radi, ali nije za emisiju. Pa da vam kažem, to ne može da bude nikakvo delo. Mislim, to čak nije ni delo malog značaja ako bi ga podveli pod formu, ne znam, neke krivično-pravne odgovornosti. Imam pitanja tamo. Šta znači, svi smo mi koji smo rođeni, da kažem, u neka vremena kada smo imali jedan malo čvršći sistem i obrazovanje, vaspitanja za koji smatram da je neophodan i dan danas. Nadovezat ću se i na gospodina Petrovića koji je također za neke stvari u pravu. Pazite, ja u svom neposrednom okruženju imam debilanu, ali debilanu gdje neki narkomani čitavu noć puštaju muziku i čitav dan. I to, znate kakvu muziku? Ja ne znam ko tu muziku može da sluša. To je takva agresija za mozak. Ta muzika nema melodiju, nema harmoniju. Znate li što se bave sektama kažu kad slušate tu muziku unazad ima poruke? Imamo gledalce, vidimo se posljedno zaštite. I niko ne može da nas zaštiti. Imamo gledalce. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste zvali prvo. Kako ste mi? Odlično, izvolite. Htjela sam da se uključim malo, gospođu sam slušala i oduševila sam se. Gospođa je sve kao i mi. Ali ja mislim da naša deca ne vole da idu iz ove zemlje. Da naša deca vole našu zemlju. A da naša deca nema izbora. Da li me razumijete? Moje dete je došlo, vratilo se, znači iz Nemačke. Razočarano ili... Moje dete se vratilo iz Nemačke. Završila ovdje političke nauke, 10.00. Završila je agroekonomiju, 9.70. Završila je političke nauke, znači ne bili student uopšte u Beogradu. I na kraju Evropska unija shvati da ima jednog dobrog studenta, da stipendiju, dete ode, završi ruralni razred na Humboldtu. Oni joj plate 70.000 evra, školuje. I na kraju ona poželi da se vrati u svojoj zemlji. Jedina je u Sremskoj Mitrovici na birovu. Ona je magistar ruralnog razvoja. Jedina na Balkanu završila. Samo za nju nema, verujte, posla u Sremsku Mitrovicu. Hvala vam. Htio sam ja da pitam nešto, da se prvo vratimo na ono... Da li bi idu? Malo predao. Pa ovaj gospodin kaže, evo vidite, deca posle debilane idu napolje. Pa čekaj, što je on dopustio svoje deci da ide napolje? Da skita pola noć, što moja deca ne idu napolje. I onda kriv je sistem, dileri, uvijek je neko drugi kriv. Da, a ne kaže, završila škola je ova gospođa, kaže, ima prosjek 10.00. Pa onda da je to škola, da to nije debilana. Pazite, ja nisam protiv škole, ja sam za školu gdje će deca nešto da nauče da rade. Vi završite fakultet sa 10.00 i tražite da vas neko zaposli. Pa valjda ako ste završili taj fakultet, nešto znate da radite pa pokrenete privatan biznis. A vi ste ovako invalid, završili ste neke artističke škole, ne znate ništa da radite, tražite da vas neko zaposli, imate male plate, pa znate ko radi u rudniku? U rudniku rade ovi što su išli u školu. U vreme Nemanjića, Nemci su dolazili kod nas da rade u rudnike. Znači, u škole, ko radi u rudnicima? Ovi koji su išli u škole, ove goveđe, artističke, debilane. A ovi koji su išli u prave škole, koji su učili nešto da rade, oni imaju privatne biznise. A recite, da nije normalno da društvo vodi računa kao što ovi napolju? Znaju, za svakog našeg klinca koji postigne negde neki rezultat,
upišu ga, prave njegove dosije već od 14-15 godina, pa nam ga ukradu. Zar nije normalno da društvo vodi računa o nekom koji ima desetke, da kaže najbolji si, trebaš da radiš na institutu? Ponude mu više, pazite, on tamo radi kao rob negde na zapadu. Ko je to, kakav je to život? Oni vas vode u evidenciji, vode vas kao nekog, oni vas vode kao brojku, kao nekog gladijatora, kao nekog sportistu. I vi onda tamo budete rob, potpišete neki ugovor i vi igrate kako on svira. Ne, treba vi da budete gazda, da radite za sebe, a ne da radite za drugog, da imate slobodno vreme, da možete posetiti deci. A ovo on je odlazi u inostranstvo. Odlaze u inostranstvo ti koji su išli u te, kako ih ja zovem, debilane, koji ništa ne znaju da rade. U Srbiji ima posle koliko hoće, tako hoće da radite. Neće niko da se bavi proizvodnjom hrane. Zar je moguće da neko ko je završio fakultet tebe ide da bere ove breskve? Pa bolje da bere breskve nego da sedi u kancelari i da grbaju kičmu i da puši cigare. A što je studirao onda je dobio desetku? Mislim, u svetu se s takvima diše. Ovi naši odu po pobeđenju. Čemu se diče? Oni se diče sa svojim robovima. Svi ti koji tamo rade, rade kao robovi. Niko od njih nema privatan biznis. Svi ti ljudi naši koji tamo odu, koliko su oni naši, možemo da pričamo. Oni su prihvatili taj destruktivni sistem vrednosti koji nas iz inostranstva truje i onda ovi naivni koji nemaju roditelje da brinu o njima, da ih uče sine Srbija, evo dođi, evo ja sam pokrenuo privatan biznis, dođi da radiš sa ocem. Pa da radimo porodični biznis, ko Corleone. Radimo posao, ne kriminal, nego proizvodimo papriku, proizvodimo motore. Ali vaš sin popravlja kompjutere, jel? Pa moj sin radi sa mnom. A gde je to naučio? Pa naučio, ja sam ga poslao kod najboljih stručnjaka da uči. Nije to učio u školi. On je školu napustio. Mislim, tu ateističku školu, ja to ne znam. I vi ste to podržali. Pa ja sam ga nagovarao, ja sam ga od malih nogu učio. Ideš sa mnom, ide ja držim predanja, ti prodeš knjige, delimo pare pola-pola. Ideš sad ovde kompjuter, evo ti najbolji mobilni telefon, evo ti kompjuter, evo ti tutorial, uči engleski, treba će ti sva naučna literatura na engleskom. I ja njega učim da bude gazda i on sad može privatno da radi šta god hoće, kad god hoće zna da radi, da ne priča 10 poslova. Sad je krenuo da se usavršava, da uči kako rade motori. Sad moj sin zna da radi i sa motorima, i bagerima, i autobusima, i kamionima, jedno ne znam, sa avionima. Imam uključenje sami, izvinjavam se. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Halo. Da, izvolite, čujem vas. Ovde je Marina iz Beograda. Pričajte, Marina. Imam jedan komentar što se tiče školovanja i što se tiče ovih dečjih prava, da tako kažemo. Dobro, dobro, izvolite. Po meni, taj stari sistem koji je bio u naše vreme, gde si morao bukvalno naučiti sasvim u tetkicu da slušaš, je donosio dobro svoji deci. Znači, ako ne slušaš tetkicu, taman posla na učitelja ili nastavnika ili direktora, sledile su sankcije i deca su imala pravila i učila i bila normalna. Normalno se odrastala, bila normalna, normalno se igrala. Ovo danas, znači, ja imam dvoje osnovaca, bez obzira što sam neka mama u godinama. Pritom sam i baba koja ima dvoju unučadi. Znači, ja imam problem. A on je koji? Pa, recimo sad, najmlađe dete mi je 12 godina, srednje 14, maturo 27. Dao Bog da u svakoj kući toliko deca. Moj sin potrebi sa nastave, sedi u školi. Da. Recite. Ali slušajte, ili sedi u školi, ili sedi u dvorištu, znači ne ide, nigde ništa ne radi. Nastavnica prođe pored njega razredna. Ne sme da kaže, ajde na čas. Jer ako to uradi, ili ako podvikne, i ako ima dozvolu od mene da podvikne, kaže, ja ne smem, prijavit će me neko drugi. Gubim posao. Sonik umr. Hvala veliko, evo da čujemo danas. Šta vi kažete na ovo? Pa, iskreno rečeno, ja verujem da je takva situacija, ali mislim da ljudi koji rade u prosveti moraju drugačije da se postave. Jednostavno, moraju oni imaju svoje sindikate, moraju da se... Da pošle dete, da nauči dete, da ne sme tako da sedi. Hvala Bogu. Znači, opet dolazimo do onog najvažnijeg dela svakog društva, a to je porodica. Roditelj. Roditelj i porodica. A upravo bio primjer malo pre šta porodica možda uradi. Pa dobro, ja mogu da se ne... U dvorištu nešto pametno da čita nego u školi, tamo nema ništa pametno. Roditelji su naravno najveći prijatelji svoje deci. I ne možete reći da bilo ko tu decu može više da voli od svojih roditelja. Međutim, roditelji moraju da shvate da moraju naučiti svoje decu da im se povere. Da im pričaju prvo njima o svojim problemima, pa tek onda drugaricama i svima ostalima. Meni je najbolji prijatelj za vreme mog detinjstva bio moj tata. Kome sam ja potpuno otvoreno, mama je bila stroga, ona je bila ta koja je šrafila, a tata je bio taj koji imao razumevanje i tako dalje. Oni su u svakom trenutku znali šta se dešava. Moja kuća uvek bila puna, što nije bilo lako moje majci koja je u 3 sata dolazila kući, onda nastavljala svoj posao, jer znamo da sve žene imaju 2 radna mesta. Ali je tolerisala i moje društvo i sve ostalo je na taj način imala uvid u to s kim se ja družim, ko su moje drugarice, ko su moji prijatelji i apsolutno me mogla kontrolisati.
Danas, u ovo vreme, kada roditelji moraju da imaju dva posla, tri posla, četiri posla, da bi izdržavali porodicu, da bi obezbedili tom istom detetu da se obuče, da se ne razlikuje od svojih vršnjaka, da ga pošalju na ekskurziju, da ga pošalju na... Da je suvi sit, verujte mi, već i muka živa. Baš tako, verovatno nemaju vremena da se toliko bave. I ono što je nama, ovo sve što nam se dešavalo u poslednjih 30 godina uradilo, jeste u stvari pokušaj ataka na porodicu. I porodica je ta od koje mora da krene potpuna jedna reorganizacija sistema. Znači, ste upućeni u to koliko je Dušanov zakonik, on jeste podelio narod na dve klase, ali to je funkcionisalo u to vreme vrlo moderno. Koliko je to moglo da utiče baš na to, na porodicu? Jer otac je bio odgovoran za dete. Dete je snosilo vrlo oštre kazne ukoliko digne ruku na oca. Tačnije, ukoliko čovek ubije nekoga, on bude ubijen. Ali ukoliko ubije bilo kog člana porodice, on mora da bude živ spaljen. Da li je to onaj razlog zašto svi poznaju Dušanov zakonik i ostaju u tragovima i dan danas, bez obzira na ovo prilagođavanje? Ja mislim da i ne znam te detalje. Ono što mene više bi interesovalo u Dušanovom zakoniku, da je položaj žene. Jer ako ne postoji sloboda za žene... Evo zna gospodin. Ako ne postoji sloboda za žene, ne postoji sloboda za žene. Ne, evo gospodin Petrović je baš vlada tim delom. Koja je pozicija žene? Dva radna mesta, 2017. a za vreme Dušana? Prema Dušanovom zakonu i prema starim srpskim zakonima, čitajte kanal Leke Dukađina, žene oslobođenih svih poslova u kući, ne mora ništa da radi, ni da cepa drva, ni da kuva ručak, ni da nosi vodu. Ona je kao direktor, ima sluškinje koje rade, ona naravno sve to zna da radi, ali je učila od majke. Znači, ona je nije išla u ove atističke škole, nego je učila od majke da bude majka i supruga i za to se osposobljavala. I ona je oslobođena svih poslova i ona koordinira i nadgleda decu. I onda njoj nije problem da rodi desetoro. Žene, poznato iz medicine, da žene što više rađaju i doje, to su zdravije. Se luče posebni mehanizmi u ženskom telu koji ženu čine zdravijom, lepšom, snažnijom itd. itd. I onda je žena privilegovana. Dobra žena. E sad, ako dođe Evropljanka, ona bi imala problem u Dušanovom carstvu, hoće da putuje po svetu, da ide u Pariz, u London, šminka, da puši cigare, da ide na more, u Tursku, Grčku, da gleda turske serije. A što je to loše? Pa znaš šta, a to je loše zato što takva osoba nije zainteresovana za stvaranje dobrih ljudi. Jer jedna država je bogata onoliko koliko ima dobre ljude. Ali njih stvaraju i muškarac i žena. A muškarac je tu kao jedan ko obezbeđuje financije, obezbeđuje izdržavanje, a žena je kao trener. Znači imaš Robana Abramović, vlasnik kluba, ali on mora da ima dobrog trenera koji će selektuje tim da bi osvojio Ligu šampiona. Ti ako nemaš dobru ženu, džabe ti milioni, kamioni, ti ne možeš da imaš dobru decu. Možeš ti da platiš tamo nekoj polupanoj devojci da ti rodi decu, ali ona treba da ih vaspita. Ne samo da ta žena mora da bude zdrava, mora da bude vaspitana, mora da zna da tu decu, da oblikuje njihov karakter. Znači ona je tu ključna stvar, zato u Svetom pismu kaže... Kad Bog hoće nekog da nagradi, on kaže dobra je žena dar od Boga, ne pare, avioni, zlato. Slažem se, da imaš šta misli naš gledalac. Izvolite. Hello? Da, izvolite. Hvala što ste zvali prvo. Hvala. Dragoslava Ćirić, kraj telefona. Ja bih da pozdravim sve u studiju, osim ovog gospodina koji se izražava sa terminom debilana. A, dobro. Volela bih da mi objasni taj termin, jer ja kao majka i starija gospođa u invalidskoj penziji imam dvoje obrazovane dece. Strašno me to pogađa. Oni su išli u školu i treba da idu u školu i treba da se usavršavaju. Pogotovo bih pozdravila profesorku Danu Grujičić, čiji sam i ja pacijent, bio je i moj sin, a bio je i moj suprug. Jedno veliko, veliko hvala i veliki napredak i pitam se samo šta će biti kad takvi kao ona odu u penziju. Ko će nas Srbe da leči? Ona je veliki čovjek. Nije jedina, to je sreća. Ona je veliki čovjek. Veliki stručnjak i jedna velika duša, kako bih rekla. Hvala veliko. Sada pre nego što vam Miroljubi odgovore, ja bih da gospodin Simić da se osjeća malo zapostavljen. Vi, Vanja, ako mi ne date reč, ja mislim da vaša koleginica ima do kraja emisije ne izgovorim reč. Vi imate poseban odnos. Pa ne bi vas zvala, zato Simiću. Pa niste nje vidi zvali. Nije sad to važno. Simiću, evo šta je pitanje. Znači, na osnovu Dušanovog... Ne, ja bih samo, ako mogu, malo da se ne dovežem, pošto nisam uspio da razumem o čemu... Ajmo malo. Ovde ja slušam i sedim i ne razumem o čemu mi priča. U sve napore koje sam ja uložio da ja razumem o čemu mi ovde pričamo, ja apsolutno ništa ne razumem. U tu debilanu u koju sam ja išao svojevremeno, ja sa ponosom ističem da sam morao da nosim i kecelju. A zadužio sam i pionirsku maramu i pionirsku kapu. I položio zakletvu, jel? Ne, zakletvu sam polagao u vojsci. A zakletvu da ćeš biti veran i iskren drug?
Ne, i bio sam najbolji na gađanju u vojsci. Tako da, i to je... A bilo časno Titova pionirska? Bila je. A kako, ako je Titova pionirska, onda je Tito bio pionir u stvari. Tu u jeziku neka je greška tu. Pazi, Vanja, da li je Tito bio pionir ili je Tito bio pionir nad pionirima ili je bio deda pionir, ja ne bih sad da se upuštam u tu terminologiju. Dobro. Jer ipak mogu negdje da sagledam svoje kapacitete u kojim s razmerama mogu, u kojim s razmerama ne mogu da razgovaram. Ono što želim da kažem to je da sva ta deca i svi ti moji drugovi koji smo išli u osnovnu i srednju školu smo imali nekako zdravo odrastanje. Nije bilo nekakvih, kako da vam kažem, fenomena, odnosno događanja, pojava sa kojima se susrećemo u svakodnevnom životu. Moguće je da nas je i ta kecelja koju smo svi nosili, i ta pionirska marama i ta kapa, na neki način činjela jednakima i nije nam davala mogućnosti da iskačemo, odnosno da izlazimo iz okvira nekog normalnog i racionalnog ponašanja. Svedoci smo da imamo svakodnevno uvođenje nekih novotarija kako u društveno-politički sistem, tako i u pravni sistem u kome ja mogu da govorim. A što se tiče ove neke filozofske teorije života i sveta, ja se ne bih upuštao u to. Ja ponavljam da ja ne razumem šta smo mi danas ovdje... Evo ga pravni aspekt. Hteli da kažem, a što se tiče Dušanovog zakonika, znate zašto i naše društvo i naši pravnici poimaju Dušanov zakonik kao tako jedan snažan pravni akt, da ga tako nazovem. Zbog toga što nam je društvo u to vrijeme bilo snažno. Nema ništa bez snažnog društva. Ali ipak znate o čemu mi pričam. Osnovni sistem... Možda o tome pričamo, ali stvari ne nazivamo pravim imenima. Osnovna vrednost jednog društva nije samo porodica. Ne, porodica je segment društva. Sistem vrednosti jednog društva jeste snaga društva. Naravno da je porodica nukleus jednog sistema vrednosti i to je nesporno. Ali sistem vrednosti jednog društva koji se ovdje urušava proteklih, koliko ja pratim, 20 godina, sve što je nekada, sve što je bilo... Malo više. Pa ja pamtim, Vanja, ja sam, da kažem, bio tada mlad, ne mogu ni da sagledam, urušava se verovatno i više. Ovo sam mogao da čitam i da čujem iskustva nekih ljudi, mudrih, starijih, učenih, obrazovanih, koji su mi prenosili kao neposredni učesnici i svedoci nekih događaja, neke stvari. Ali ono što ja mogu da osjetim jeste da posljednjih 20-25 godina ovdje imamo konstantan princip urušavanja sistema vrednosti. Sve što je ovdje predstavljalo sistem vrednosti danas ne samo da nije vrednost, nego se prema tome odnosimo kao, ne znam, prema nečemu... Primitivnom. Ne, primitivnom, nego prema nečemu što... Beznačajnom. Kao da nikada nije pred... Kao da nije trebalo nikada da postoji, odnosno kao da treba da se... Govorimo o obrazu. To je deo tela koji je to opisivao. Govorimo i o vojsci. Pazite, mi smo u jednom momentu društveno-političkom imali situaciju da onaj koji je išao u vojsku, taj je bio bukvalno čovjek koji je budala. Znate? To je čovjek koji je godinu dana protračio negdje za to vrijeme, mogao je da nauči kompjutere, mogao je da nauči jezik, mogao je ovo, mogao je ono. A svi zaboravljamo jednu stvar, da u psihofizičkom razvoju jednog pojedinca postoje stvari koje možda na izgled izgledaju jednostavno i primitivno, ali nisu tako jednostavne i primitivne. Vi morate da naučite neke osnovne stvari, kao što morate da naučite da pišete, to je motorika, kao što morate da naučite da čitate. Pa nakon toga počinjete i da mislite na jedan duhovni način, odnosno na jedan način koji vam daje mogućnost da se izrazite drugačije u odnosu na samu motoriku. Prema tome, ne možemo preskakati stvari koje su neminovne. Ne možemo preskakati stvari koje su neminovne i praviti filozofiju od svega, a da nismo naučili da pišemo. Prvo mora da naučimo da pišemo, da čitamo. Da imamo fizičko, likovno, muzičko, pa tek onda da se bavimo filozofijom. I da saslušamo neko iz ovu. Slažete se. Izvolite, čujem vas. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Ja sam iz Crne Gore, Tuzi, a živim u Beogradu 35 godina. Dobro. Đokaj se prezimao, Albana sam katoličke vjere. Dobro. Poštujemo. I sad slušam emisiju, gospodina, pozdravljam sve u studiju. I gospodina Vanju Bulić, jedan gospodin koji ume i vodi emisiju kako treba. Gospodina Petrovića pozdravljam, jer sve što gospodin Petrović kaže, ono Dušanov zakon i leka dukazinija, to je koje čuva porodicu.
stari zakon, ono što je dobro treba sačuvati, ono što nije dobro treba izbaciti iz tih zakona. Ja sam za normalan život, normalan uz svaku porodicu, da ne treba preterivati, jer gospodin Petrović to je rekao, to je, ja se slažem sa gospodinom Petrovićem. Ja živim u Beogradu 35 godina, Albanac iz jedne intelektualne porodice, Đokaj, koji je slikar, je najpoznatiji Željo Đokaj u bivšoj Jugoslaviji, među najpoznatijima. Jesi Đokaj iz Koća? Iz Tuzi, Mileš. Iz Tuzi. Pa šta si došao u Beograd tamo što nisi tamo otišao u Tuze, u Grude, da čuvaš ovce, nego ovde u betonske kaveze si došao u Beograd? Ja sam došao, gospodine Petroviću, da igram fudbal u Beogradu. Svaka čast. Završio sam fakultet ovde. I mi smo jedna od najškolovanije porodica u Crnoj Gori. Imali ste divnog jednog... Koliko imaš ti djece, Đokaju, jeli? Molim? Koliko djece imaš? Koliko? Koliko imaš djece? Koliko imam? Djece, djece. Djece. Imam tri sina. Nikola, Mark i Aleksandar. A koliko je tvoj djed imao djece? Djed imao je 12 djece. E, mori, Đokaj. A vidiš gdje si ti, tvoj djed, 12-ora, ti troje i došao da igraš fudbal u Beograd? Došao sam da igram fudbal, ali prvo škola, pa onda fudbal. Bio je još jedan fudbaler, Đokaj. Bio je još jedan fudbaler. Moja majka, molim? Bio je još jedan fudbaler, Đokaj, mislim da je igrao Beka. Arvija Đokaj je moj bratostrica. A, svaka čast. A tvoji sinovi nisu ni ženjeni, verovatno, čim su u Beogradu? Mala su djeca, 10 godina, 8 godina i 6 godina su. A, pa bit će još. Vodi ti njih, brate, u Tuzi, da budu kod tvoj djed, ovde u Beograd će da propanu. Hvala, gospodine Đokaj. Inače, Tuška pijaca je, kako je tamo zovu, najbolja na svetu. Imamo jedan prilog da pogledamo nešto vezano za Dušanov zakonik, pa ćemo se vratiti ovaj nazad. Dušanov zakonik sve češće služi za poređenje sa savremenim zakonima u našoj zemlji. Neki smatraju da je vrlo rigorozan i da je za današnje vreme previše surov, dok u javnosti neretko srećemo i one koji kažu da je vrlo primenljiv sa nekim svojim tačkama i članovima zakona. 24. tačka zakona kaže, iako se nađe crkveni upravnik koji je uzeo mito, da se uništi. 94. o ubijstvu. Ako ubije vlastelin sebra u gradu ili u župi ili u kantunu, da plati 1000 perpera. Ako li sebar vlastelina ubije, da mu se obe ruke odseku i da plati 300 perpera. 95. tačka o psovci. Ko opsuje episkopa ili kaluđera ili popa, da plati 100 perpera. Ko se nađe da je ubio episkopa ili kaluđera ili popa, taj da se ubije i obesi. 166. tačka u pijancima kaže... Pijanica otkuda ide i izaziva koga ili poseče ili okrvavi, a ne dosmrti. Takvome u pijanici da mu se oko izvadi i ruka odseče. Ako li pijan zadere ili kapu kome skine ili drugu sramotu učini, a ne okrvavi, da ga biju da se udari štapovima 100 puta i da se svrgne u tamnicu. I potom da se izvede iz tamnice i da se opet bije pa pusti. Znate šta je Dušanov zakon? Znam. Pazi, u svoje vreme, za sadašnje vreme je vjerojatno malo radikalan, ali definitivno ima stvari koje mogu da se primenjuju i danas. Je li to na prst? Da, jest. Ko im ukrade, taj seče. Jel mislite da bi bilo dobro primenjivati tako bi, nešto? Bi. Ne mislite da je radikalan za ovo vreme? Ha. O tom potom. Što kažu, kom si, kom sad? Pa ja mislim da ja nisam kompetentna osoba da odgovaram na takva pitanja, ali... Dušanov zakonik čini mi se da ima veze sa pravnim uređenjem srpske srednjevekovne države, je li tako? Pa su propisane neke kazne koje su imanentne tom periodu bile, a čini se da bi mogli i danas da se primene. Pa naravno da ima svoje dobre i loše strane, malo su ovako drakonski za naše vreme zakoni, ali ima nešto što bi moglo se apsolutno primeniti u današnje vreme. Mila moja, pa ja ne mogu da setim, ne mogu da pričam, nešto sam zaboravio, davno je bilo, znate šta, pa ozbiljno, toliko je bilo, ja sam to još iz gimnazijskih dana, ne mogu da komentarišem kad ne znam, ako me nešto konkretno pitate, što znam da vam odgovorim ovako. Pa onako u načelu onoga što se sećate, ali mislite da bi bilo u redu primenjivati ga danas? Pa mislim da ne. Mislim da ne, mislim, znate šta, to je po meni neprimereno u ovom vremenu. Razni ljudi, razne ćudi, kaže narod. Ali da li bismo postali bolji ljudi ili bolje društvo uz ovakve mere?
Polarizovano vrlo. Neki su za primene. Dobro, imamo novog gosta. Jeste, imamo novog gosta. Ja mislim da je to konkretno ličnost koja je falila da se ova priča zaokruži. Dr. Oliver Vidojević, psihijatar i psihoterapeut. Dobar dan i dobrodošli. Jeste pratili prvi deo emisije? Jesam. Koliko? Sad ovako, volila bih se gospodine Simićem neke stvari da, i molim gospodina da učestvuju u ovoj raspravi, ali u ovim novim zakonima koji služe baš tome da se približimo Evropskoj uniji, ipak ima nekih tragova Dušanovog zakonika. Čitali smo ga svi. I uglavnom kaže, psovanje se kažnjava novčano. Ako vlastelin opsuje sebra, roba, radnika, jel, da plati 100 perpera. Vi znate kakav je zakon o mobingu, koji je nedavno usvojen. Pa onda imamo da se kažnjava, ubica se kažnjava ubistvom, o tome smo pričali. Ukoliko je ubio nekoga iz porodice, treba da se zapali živno ognju i tako dalje. I sve ovo vodi ka tome da, i jedan poseban deo o kome smo raspravljali u prošloj emisiji, a to je o sirotoj. Tako se zove zakon koji kaže, sirota koja nije kadra, da sama odgovara, niti da priušti u sebi nekoga da joj pomogne, da joj se dade zastupnik koji će za nju odgovarati. Znači, još Dušanovim zakonikom je ta sirota bila zakonski obezbiđena. I ti tragovi ipak postoje u ovome što vi kažete da se danas štancuje. Ipak i to kretanje ka Evropi ima Dušanove tragove. Nismo se razumeli. Siromaško pravo je institut u procesnom zakonodavstvu koji postoji decenijama unazad. A to je besplatan advokat? Jeste. Ali on samo podnosi, daj neke podneske i tako dalje. Ovde čovjek kaže, ne, jel? Branilac po službenoj dužnosti. Ja sam bio branilac po službenoj dužnosti i pre neki dan i ne želim da zvučim pretenciozno, ali sam spasao čoveka pritvora. Svojim samo zalaganjem, ne zato što sam ne znam kako veliki i moćan advokat, prosto nekim svojim sam zalaganjem sam možda malo doprineo da ta pretežnost pretegne na tu stranu da čovjek ne ode u pritvor, jer smatram da to taj konflikt koji je imao sa svojom suprugom ne treba za posljedicu da ima njegov odlazak u pritvor i njegov gubitak posla. I evo samo još jedan. I samo ako mogu da dovršim. Siromaško pravo je institut koji postoji. Dušanov zakonik, Dušan silni, sam sufik silni mu govori u prilog tome o kakvom vladaru se radilo. A vladar je imao takvo društvo, a jedan segment društva bio je taj Dušanov zakonik koji se tada mogao podvesti pod jedan ustav. On nije bio samo zakonik, to je bio jedna vrsta ustava tadašnje srednjevekovne Srbije. I načela koja su ustanovljena tim zakonom se primenjuju ne samo dan danas, nego su se primenjivala i u našoj pravnoj istoriji. A kada govorim o štancovanju zakona, govorim o nekakvim, da kažem, novim zakonima koji za posljedicu imaju veliku zloupotrebu prava. Mi moramo da napravimo razliku između nekih civilizacijskih dostignuća i tekovina u našem pravnom sistemu i pravnom poretku i da kažem nekih novih rešenja koji u svojoj sadržini daju mogućnost da se vrši zloupotreba prava. Pa imamo raznorazne zakone o uzbunjivačima, pa čak i taj zakon o mobingu, odnosno zakon o sprečavanju zlostavljanja na radu, koji jeste možda imao dobru nameru. Ali imamo veliki broj zloupotreba. Kad god neko treba da dobije otkaz zbog toga što ne radi kako treba ili ne ispunjava svoju radnu dužnost, on podnese tužbu sa zahtevom za određivanje privremene mere da se prema njemu ne bi mogli primeniti i odredbe zakona o radu. Ima još jedan, ovo je imao sjajan odjek po jednoj anketi u srpskoj javnosti, a to je uvođenje, sigurno sam da ste upućeni sa zapada, hemijska kastracija u slučaju silovatelja i pedofila koji se i po oslobađanju, u stvari od ležanju kazne, vraćaju tim zločinima, a po Dušanovom zakoniku kaže koji vlastelin uzme vlastelinku silom da mu se obe ruke oceku i ako svoju suprugu uzme silom da mu se oceku ruke i nos. Ukoliko se radi o nevenčanom čedu, on mora biti ubiven. Koliko toga ima u toj hemijskoj kastraciji koja je izazvala toliko buru kod nas u javnosti? Nisam pobornik upotrebe bilo kakvih hemijskih sredstava, pa čak i kada se radi o hemijskoj kastraciji. Više sam za doslednu primjenu zakona i za strožiju kaznenu politiku. Mi smo opet u to Titovo vreme, iako ja nisam Titoista, ali moram da kažem da pravni poredak u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji jeste pravni poredak koji treba i mora da bude ideal. Pre svega po kvalitetu kadrova koji su nosili tadašnje pravosuđe, i sudije, i tužioci, i pravobranioci. A nakon toga... Komunisti da vode pravosuđe.
Pa gospodine, ne bih ja da diskutim na takav način to komunizam, četnici i partizani. Ne, ja pričam, jel vi mislite da je pravosuđe za vreme Tita bilo valjano? Ja pričam o tome, o jednoj opštoj i bezbednosnoj i društvenoj kulturi koja je vladala za vreme Tita. Mislim da je pravosuđe bilo dobro. Ne mislim da treba da rehabilitujemo bilo kakve gubitničke ideologije. Ne mislim da škola... to je gubitnička ideologija i oni koji su počeli da rehabilituju gubitničke ideologije doveli su do otvaranja Pandorine kutije koje za posledicu ima sve ovo što danas imamo. Ali ja bih da se vratim na ono zašto sam se školovao, pošto ja isključivo se držim onoga čega sam se školovao, a smatram. Ja sam doktorirao na temu povezivanja nauke i religije, pa mogu da pričam o pravu sa aspekta biblijskog prava. Dobro, ali ja i dalje nisam razumeo čime se vi tačno bavite. Izuzem popravku kompjutera. Mogu ja nešto da zamolim? Pošto pričamo, ljudi očigledno se javljaju, oni znaju čime se bavimo. Ne mora sve vreme to potencirate. Malte ne očekujem da kažete vas za voditelje i zađite, pošto ne znate šta radite u ovoj emisiji. Ne, tamo vam posla Vanja. Pa mogu da zamolim samo nešto? Ko može da ne zna šta radi Vanja Bulić? Vanja Bulić je autoritet u poslu kojim se bavi. Upravo to i jeste, po meni, vrednost koju moramo da negujemo i da poštujemo. Samo da vam zamolim nešto. Imamo jednog gledalca, dok se on ne uključi, pošto imamo novog gosta. Vi ste slušali, molim vas, sačekajte samo na vezi. Slušali sam opet što ljudi kažu, onako sa psihološke strane. Ali dozvolit ćete mi samo poslije da dovršim dve rečenice što se tiče samo tih titoističkih kadrova. Da, kadrovi koji su stvarani u pravosuđu za vreme Socijalističke federativne republike Jugoslavije jesu kadrovi koji dan danas nešto vrede u našem pravosuđu. I to je aksiom naše struke. I to nisam ja, da kažem, izmislio. To je prosto tako. Ti ljudi koji dan danas sede u Vrhovnom kasacionom sudu kao ostaci jednog pravosuđa, ne želim da zvuči pežorativno, ali ljudi koji su se školovali i stasavali u jednom pre svega sistemu vrednosti i sistemu obrazovanja predstavljaju još uvek najveću vrednost koje naše pravosuđe ima. A sve ovo što je došlo u nekom novonastalom vremenu u savremenom društvu ima svoje, da kažem, posledice i ima svoju vrednost, a mislim da ne treba da budemo mnogo ni pametni, da možemo da ocenimo i da procenimo kako se živelo pre 30 godina, kako se radilo pre 30 godina, kako se sudilo pre 30 godina i kakve vrste krivičnih dela su postojale tada, a kakve postoje sada. Samo da se zamole. Samo pre uključenja, molim vas, možete se o nekog reći samo da nam objasnite. Ušli ste u studio, čekate 7-8 minuta. Ove ljude koji traže, dakle, slažu se s onim, osjećaju ruku, osjećaju nogu, kako gledate na to? Pa može biti da je više reč o tome da se ljudi osjećaju pogođenim onim što saznaju da se dogodilo ili mali broj kojima se i neposredno dogodilo. I onda je reč o nekoj vrsti reparacije koje je bliža biblijskom nečem, je li oko za oko, zub za zub, ali je može biti povezano sa, po mojoj proceni, ja nisam pravne struke, ali blisko sarađujem po mojoj forenzičkoj vokaciji sa pravosuđem, da je reč o tome da zakoni sada idu i u pravcu toga da žrtvi olakšaju i žrtvu ohrabre, da može da podigne glas i da uperi prstom na onoga ko prouzrokuje neko zlostavljanje. I samo bi dodao ovo kad vi kažete sirota u Dušanovom zakoniku, to se odnosi pomalo i na naš jedan aspekt, kada je neko siromašan duhom, onda je dobro da ga neko zastupa. Što će reći, kada neko nije sasvim svoj, onda mora imati nekoga ko će njegovu, tako je. Što će reći da mentalno zdravlje još od Svetog Save i njegovog tipika prisutno u izgradnji celokupne srpske države, tako da srednjovekovna država je imala jedan tok koji je krunisan. Mi zaboravljaju Svetog Savu koji u stvari uvod što uradi Dušan. Sada idemo samo gledati, samo ću se vratiti, volio bi gospodina Mirolja da čujemo. Izvolite. Mislim da se prekinuo. Izgubi smo ga. Kako vi gledate one malo pre ove ljude koji ovako i onako reaguju? Vidi se da su ljudi željni pravde, jer u demokratiji su svi oblici nemorala legalizovani. Nije to uspostavio neko ko sada je premijer ili predsednik države. To je nešto što se nama nametnulo u zadnjih, pa možemo da kažemo, više od 100 godina. A eksplozija je bila posle Drugog svetskog rata. Ja ću podsjetiti na to komunističko pravosuđe. Komunisti su ubili 100 miliona ljudi. Nacisti su ubili 20 miliona. Nemojte brojimo sada. A fašisti su ubili 1 milion. Znači, kad vi pogledate kako je to bilo komunističko pravosuđe, to je bio teror. Znači, komunistička Jugoslavia je bila jedna tamnica za Srbe.
za ove druge, da ne pričamo, oni su živjeli tako kako su živjeli. Tako da, ovo što mi imamo, i to je sad jedna posljedica svega ono što nam se dešava. Evo da uporedimo ono što je ona gospođa pre dva javljanja spomenula. Ona kaže, moja deca su završila fakultete, ja sam se lečila tu i tu. Vidite, u duševnom carstvu vi niste imali, kad hoćete se pohvalite sa svojom decom, završio škole. Nego moj sin se oženio, ima 10 dece. On je, čim se oženio, znači da zna nešto da radi, jer on izdržava porodicu, ne finansira ga MMF preko pozemica i plata i dečih dodataka. Znači, on se hvali, majka se hvali i svojim unucima. Razumete? I to imate u Bibliji. Kruna su starcima unuci njihovi, a slava su sinovima oci njihovi. Ona kaže, ja sam se lečila tu i tu. Dušano carstvo, vi niste imali ovakav sistem zdravstvenog osiguranja. Ljudi su bili zdravi jer su poštovali zakone zdravlja. A vi danas imate da svako može da pije, puši, drogira se i onda ide ko bojagi da se leči. Ide kod ove konvencionalne medicine koja trguje sa sintetičkim lekovima, radi operacija i ostale štetne tehnike, umjesto da se bavi promocijom higijene i preventive. Jer čovjek je jedini organizam u prirodi koji je bolestan. Zato što imamo ovakvu medicinu kakva jeste, ta zato što imamo ovako pravosuđe kako jeste, koje je sve došlo iz komunizma. Jer komunizam je bilo to i pre drugog svjetskog rata, ali komunizam je bio razvaljivanje. Pa taj komunizam je jedan upropasti sve i u vreme kad nije postojao. Kako nije postojao? Pa i u vreme, dakle, mislim da nije baš sve, to je vezano valjda vekovima unazad. Pa gledajte, vi imate eksploziju tog nemorala i destrukcije i satiranja posle drugog svjetskog rata, gde je krenula za vreme komunista ta seksualna revolucija, odnosno uništavanje porodice. Pa, to vi niste imali pre drugog svjetskog rata. Bilo je nemorala i pre drugog svjetskog rata. Pa, seksualna revolucija, koliko ja znam, došla sa zapada. Ali imamo nekoga, samo da ogledam. Izvolite, halo. Ovako, prvo bih htjela da pozdravim i da ono poštovanje veliko prema gospodinu Miroljubu i prema gospodinu Vanji Buliću. Ovako, moja priča je skroz onako drugačija. Ja mislim da svi ovdje zaslužuju poštovanje, jer zaista, zato što misle svojom glavom. A ne mislimo svi isto, vrlo je bitno. Izvolite. Nema problema. Ovako, ja sam, ovako, evo ukratko, pošto su mi naglasili da stavim da budem kratka. Ja potičem iz disfunkcionalne porodice, jedna sam od toje vanbračne dece moje majke. Nisam imala podršku roditelja, nisam mogla da završim školu i škole, jer sam trčala dok mi majka pijena bila po 4-5 noći osa. Nisam upoznala, bila je na ulici, provodila se, jureći muškarce, ja sam brata vodila u vrtić, dovodila, ja nisam imala vremena da stignem u školu. I što se dešava, ja dođem u školu, svi dok, pa ja sam se uspavao, njim je zvonio sat, ja sam ovo, ja sam ono, a ja sam bila na lečenju od narkomanije. I morala sam brata da vodim u ovdanište, morala sam otrim frižider, unutra jedno jaje, majke nema 4 dana, 4 noći, i ja uzim ono jaje, ne znam da skuvam, umutim sa šećerom, dam bratu, odvedem ga u ovdanište, trči u školu. Dok su druga deca govorila, ja nisam uspavao sam se, sat mi kasnije, mama nije probudila, mene je bilo sramota da kaže, mene nije imao ko da probudi, niti da mi kupi sveske, niti da mi kupi knjige, a centar socijalni rad, niko ništa nije uradio, ja sam 80. godište. I zašto sam se ja na kraju uhvatila? Ili znači je bilo da budem prostitutka, ili je bilo da se radi s drogom. Ja sam počela da radim s drogom, bila sam u zatvoru. To je moj život, kakav je, takav je. Nije to moje opredeljenje. Ja sam bila i kod gospodina Peranovića na lečenju, izuzetno ga poštujem, pomogao mi je puno. Moj život je katastrofa. I na kraju, kad sam spustila, odležala sam svoj dug zatvoru državi. Kad sam krenula da tražim posao, ja niko čez tačica nisam mogla da radim. I sad vi meni pričate, ja čujem poštovanje, advokat priča neku priču sa fazama i ne znam ja, faze, na, društvo je moglo ovo, pa zašto nisu meni pomogli, meni sestra koordinator, odnosno sad već direktor SOS Incest Trauma Centra, protiv zlostavljanja žene i dece, meni niko nije pomogao. Ja nisam imala ni oca ni majku, razumete? Meni je otac, ja ga nisam upoznala ništa, to je bila brutka, jer je moja majka zatrudnila sa crnogorcem. Pa moji crnogorci, njegovi crnogorci, to je bilo sramota, ja sam ceo život bila kopila. Ja sad imam čerku koja ide u školu.
Molim vas, ostavit ćete telefon našim da se čujemo posle emisije. Evo, volao bih vas da čujem. Mislim da je upravo priča ove žene, mlade žene, očito, zapravo potvrda reči koje je gospodin Simić izgovorio, a to je da sistem ne funkcioniše. I da porodica zaista jeste samo jedan delić jednog kompletnog društva, a da zapravo sistem ne funkcioniše. Socijalna služba nije funkcionisala, učitelji i nastavnici u školi nisu funkcionisali i ja potpuno joj verujem da joj niko nije pomogao. Nije joj pomogao jer jednostavno država ne funkcioniše. Ne funkcionišu vam institucije sistema. Niko se nije zainteresovao za njen slučaj. A šta ona sad? Možda je nešto moglo da se uradi, možda ništa nije moglo da se uradi. Ja sad mogu napamet da pričam. Treba da se pokuša, što kažem. Ali je trebalo da se pokuša. Ako je ona vodila mlađeg brata, ako je ona kasnila u školu, upravo u ovo vreme o kojem je gospodin Simić govorio, mislim da to ne bi moglo tek tako da se desi i da se niko ne zapita šta je sa tim detetom. Upravo u to vreme o kome vi govorite. Absolutno. Ja se potpuno slažem. Nekako je sve to mnogo bolje funkcionisalo. Možda mi živimo u zabludi. Ali danas mi smo svedoci da niko nije zadovoljan. Ni zdravstveni, ni obrazovni, ni kulturni sistemom, ničim. I šta mi činimo na tome da sve to popravimo? Kakav god bio zdravstveni sistem, kakav god bila medicina, činjenica je suva da desetine hiljada pacijenata, čak u ovoj Srbiji, gde je loša organizacija zdravstva, ja se slažem, ali napušta zdravstvene institucije izlečeno, ne zalečeno, nego izlečeno. Prema tome, lekari i zdravstvene osobe rade svoj posao. Isto tako, kakve god bile te škole, masa te fine dece koje ja upoznajem kada oni dolaze na prvu godinu fakulteta, završi nekakve škole. Znači da tu ipak rade određeni ljudi koji se posvete toj deci. Problem ove države je negativna selekcija. I problem ove države je u tome što neće da postave one ljude koji su zaista stručni i najviše znaju da rukovode i da nešto organizuju. Nego morate da lepite plakate, morate da nosite flajere, morate da sulagujete šefu partije i onda vama se otvaraju radna mesta. Otvaraju se radna mesta na mestima gde ona ne treba da postoje. Ja gledam samo šta se dešava po ministarstvima, po opštinama. To su gomile nekakvih ljudi koji su nešto zadužili nekakve partije. Jedni ih primaju na određeno, onda prođe neko vreme, onda kad ti jedni odlaze, daju im rešenja za stalno radno mesto. Pa onda zakon o radu, pa onda dolaze sledeći, dovode svoje ljude. To je jedna opšta papazjanija. Umesto da konačno počnemo da plaćamo pamet, znanje, umenje. Zašto Srbija ne može da napravi Silikonsku dolinu? Imate toliko praznih prostora, možete napraviti institute, možete napraviti... Dece Iva Prepavete mogu da rade nauku kako hoćete. Dok ne nauči da plaća pamet kao što plaća Zapad, dok ne nauči da stvara osnove u laboratorijama u kojima ta deca treba da rade, jer odatle ide dalje u proizvodnju, ide dalje u tehnološki napredak. Do tada mi ćemo ostati jedna slabo razvijena zemlja. A potencijal je upravo tim mladim ljudima. I upravo ovo što kažem, možda, ja opet moram vas da citiram, ali u to nekako vreme, mi smo svi bili po nekakvim sekcijama, droga je bila pojam, to se znalo, jedan u milion se drogirao. Da neko prodaje drogu pored škole, to je bilo nezamislivo. I šta se desilo, gde smo se mi to pogubili, kako da se vratimo na pravi put. Mislim da to treba da bude tema svih emisija, mislim da to budu rešenja. Ljudi koji imaju rešenja ne mogu da dođu da budu rukovodioci. I to je poenta. Da vidimo šta misli gledalac. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste zvali. Pozdrav svima. Kada ukrasite priču gospođe Grujičić, koju mnogo volim, i gospodina Petrovića... Koga isto neki ljudi vole. Da, onda dobijete jedno divno rešenje. Naravno, to je najvažnije. Divno rešenje, a ja ću samo ubrzo da kažem da se, mislim da se car Dušan prevrće u grobu kada čuje našu priču ili kada bi čuo nešto što sam ja neki dan čula, a to je suva naša realnost, evo što sam čula. Na Dedovini želimo da pravimo neku vikendicu i čekamo građevinsku dozvolu. Pri čemu mi je građevinski inženjer meni mužu, za stolom je bio tamo neki čovjek koji radi 2-3 zgrade u jednom divnom ambijentu Srbije, rekao njemu ne treba građevinska, građevinski inženjer zna te tajne. On je neki dan uplatio stranci. Kanceri naše Srbije su stranke, znači kad ukrstite Daninu priču, gospodina Petrovića, sviđa mi se izraz debilana, osuda kažem da zakoni u ovoj državi ne postoje, samo mali, sitni zakončići za nas narod i zakoni generalno ne postoje. Partije nas pojedoše. Doviđenja, hvala. Hvala vam veliko. Znate, ovo ukrštanje je dobro. Možete, naravno, da. Mogu da prokomentarišem. Ovo sve što slušamo su ovu kukumaku. To su ljudi, svi ovi što kukaju, ne valja im sistem, ne valja im... To su svi ovi koji su išli u te artističke škole koje ja zove debijale. Kako ja ne kukam? Kako nijedan privatnik ne kuka?
Kukaju samo ovi koji su u sistemu. Kukala je žena bez oca. Čekajte, evo, kukala je žena bez oca. Pa znate koliko imate slučajeva devojaka, čiji su roditelji razvedeni, koja je bila u istoj situaciji, možda i goroj, koja se izborila i uspela u životu. Ova kuka, gde je bio sistem? Imala si dovoljno snage, domaćice, da se izboriš, bila si lenja. A možda nije. Ma kako nije? Vi imate, gledajte, to može jedan ateista da priča. Vi imate u Bibliji jasnu biblijsku božansku izjavu, gde Bog kaže da ni na jednog čoveka neće pustiti veće iskušenje od onog koje on može da podnese. Pogledajte ljude oko sebe, koji su narkomani, koji su propali ovdje. Možete svi lepo da vidite. Imali ste svi iste uslove, svi ste imali iste mogućnosti. Ovi neće se bore lenji, ova ima roditelje koji su o njemu brinuli. I stalno ta kuknjava, drugi su nam krivi, kad bismo mi Silikonska dolina, kad bismo mi ovo, kad bismo mi ono. Kreni od sebe, prijatelju, kreni da radiš. Nijedan privatnik se ne buni. Bune su ovi koji su na budžetu, kojima stalno nešto fali, kojima nikad niste dovoljni, nisu dobre plate. Nisu i dobre plate. Pa to, pa kreni privatno da radiš, kod Miroslav Petrović. Nego ti hoćeš da budeš u sistemu i ne valja ti sistem. Pa izađi iz sistema, pravi paralelni sistem kao što sam ja napravio. A ne valja ti sistem. Ja smatram da je naš sistem u Srbiji ubedljivo najbolji, a po čemu to možemo da vidimo? Pa ako je tako lepo na zapadu kao što ovi ljudi pričaju, ovi što kukaju, pa zašto naši gastarbajteri jedva čekaju da dobiju 2 sedmice pauze da trče u Srbiju kad je ovdje toliko loša tamo dobro? Da se prave važni. Ja bih samo molila, imamo još jedno uključenje, samo bih molila psihijatra, ćemo sada da vidimo gospođa koja se javila. To je jedan od razloga. Gospođa koja se javila, da li je istina stvarno da smo svi isti i da svi treba da imamo istu snagu da izađemo na kraj sa ovakvom situacijom? Pa prvo bi ja evocirao na ono što mi imamo kao potencijal, a to je u samom Beogradu Zavod za lečenje bolesti i zavisnosti koji dugo funkcioniše, skoro je proslavio 30 godina, a i koji je razvio niz preventivnih programa, ali naravno da sam onaj ko se javio na lečenje mogao da se uključi u neko lečenje i sad naravno kroz ove poslednje decenije sve veći broj nekih rehabilitacijonih centara koji nisu svi strogo unutar onoga što se zove zvanična medicina. Činjenica je tu, ja prepoznam nešto pozitivno onome što ona rekla, da se ona sad jako puno ulaže u svoje dete ili svoju decu, što će reći da je neki zdravo jezgro u njoj i tekako prisutno i da je možda samo žao, žena je mlada, 37 godina po ovome što je rekla, ali joj je žao što sad kad prepozna šta bi sve mogla da je imala tu podršku i potencijal koji pre svega dolazi od porodice, a koji je mogao biti u neku ruku i nadomešćen i ostvaren i kroz nešto što je bila socijalna podrška, ali to su stvarno bile, kad vi izračunate njene godine, ona 91. ima 11 godina, 95. ima 15, 99. ima 18, 19. Znači, to su stvarno godine koje ne pamtimo ni po dobrom, ni po lakom životu niko. Kojima se dobro odlučiti. Ono što je, što nas vraća na Dušana, pazite, Dušan, to je jedna mala Evropa. Dušan je bio car Srba, Grka, Arbanasa i Bugara. Znači, to je jedna mala Evropa i on je formulisao svoje zakone i pravila za tu Evropu, ne za pojedinu, ni rasu, ni naciju, veru možda u to doba, ali definitivno je imao šire ideje i težio je nekom širem uticaju i utemeljenju. I drugo, tu se prepoznaje jasno hrišćanski uticaj kao i svim drugim zakonima. Tako i mi smo sada u tom jednom koraku gde smo deo tog većeg sveta kome se pridružujemo i uključujemo. Nismo jedini koji smo prošli i tu situaciju komunizma, ali je činjenica da uvek se u ličnom nekom dešavanju oslonimo na ono što nam je dato i zadato, a posle toga sa iskušenjima kako ko uspe da izađe na kraj. I to je individualno različito. Samo imamo vezu, izvinjavam se sam. Izvolite, čeka nas jedna starija gospođa. Izvolite, gospođa. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što te zvali. Vanja, pozdravljam vas i kompletno u studiju goste. Da, hvala, izvolite. I pozdravljam gospodu Danicu. Da su svi takvi lekari i svi da se ponašaju kao ona, bilo bi svima nama lakše. Dosta je više priča i prazni. Svaki dan na televizoru slušamo, a ništa se ne popravlja. Svaka čast, Danici, nema je ceo svet i Evropa. Imate vi pitanje, gospođo? Imam pitanje, hoće se popraviti malo život. Samo priče i priče, a ništa se život ne popravlja. Godinama. Hoće li doći kad kraj? Posledajte i nama to neko ili nekom većem od nas. Neko većem od nas. Gospodina Sinića smo malo bojim se da smo ga zanemarili. Vi pratite ovo prilagođavanja evropskih zakona i ostalo.
Šta će, aj sad da govorim ovako otvorno svi za to, da li će nam ubiti nešto što tradicije ovom narodu morat ćemo da se prilagođavamo drugima? Čujemo ovog priča o rakijama, odnos prema deci, odnos prema ženi. U tom delu ću da se složim sa gospodinom Petrovićem, da te novotarije koje se uvode u naš pravni sistem će imati fatalne, pa ja se slažem sa svim što je, da kažem, progresivno, ali dekadenciju, ono što nas uvodi u dekadenciju, to moramo da primetimo i u odnosu na to moramo da se odredimo. Znači, svaki čovjek koji javno istupa mora da ima odgovornost za ono, u odnosu na ono što izgovara. Te novotarije koje se uvode naš pravni sistem jesu nešto što po meni će imati fatalne posljedice po ne samo naš pravni sistem i pravni poredak, već i po sam život ljudi, odnosno fizičkih i pravnih lica. Svakodnevno imamo nekakve nove ideje koje se kose sa osnovnim aksiomima koje smo mi učili na fakultetu ili u tim, kako se sad kolokvijalno zovu, debilanama, iako ja mislim da su ti aksiomi ne neminovnost, nego da su ti aksiomi nešto što oko čega ne sme da bude bilo kakvog spora. Pazite, mi, evo danas smo dobili uputstvo da direktor pošte javnog preduzeća je odredio kako će da se dostavljaju pismena građanima i advokatima. Znači, on je zajedno sa nekim pravnikom tamo u Visokom savjetu sudstva, oni su se dosjetili kako da učine efikasnijim sistem dostavljanja. Je to u skladu sa evropskim nekim? Pa to nije u skladu ni sa čim. Dobro. Jer pazite, znači, ako imamo zakon, moramo dosledno da ga primenjujemo. A ne možemo da ga primenjujemo selektivno. Pa onda kako kome padne na pamet, kako ko hoće da bude kreativan, da sebe preporuči za, ne znam, ovu da ili onu. Da bude veći Evropejac od Evrope. Znači, on će da derogira određena zakonska rešenja, odnosno da ih bukvalno dovodi do banalnosti. Znate, znači znamo šta su odredbe zakona o parničnom postupku, znamo šta su odredbe zakona o krivičnom postupku, znamo šta su odredbe zakona o upravnom postupku. Hoću smeti ja da pečem rakiju, izvinite. Hoću smeti ja da pečem rakiju. Pa, da vam kažem, što se mene lično tiče, ja ću da pečem rakiju kada budem došao u to životno doba. Ne, zbog ovih. Ja ću da je pečem, pa neka me kazni. Znači, ja ću da je pečem, pa neka me kazni. Ja sam Srbin, nima toga. Ali kako si mi ću da kazni? Evo, kaže, sad pričali smo o dekadenciji, o narkomaniji, a po Dušanovom zakonu, kada nije bilo droga, nego je bilo samo alkohola, kaže, pijanica, ako nekoga povredi dok je pijan, da mu se jedno oko iskopa i jedna ruka odseče. A šta je vama da kažem kad ja ne mogu noćima da spavam zato što imam debilanu od nekakvog tamo kluba noćnog u kome se pušta takva narkomanska muzika da cela zgrada u kojoj ima 39 porodica, to je moja zgrada, pa zgrada pored moje u kojoj ima još 40 porodica, ne može da spava noću. Zato što slušamo... Sinić, tebi dođe da van zakona kaže što bi ja njima sada, pa tri tačke? Meni dođe, ne. Van zakona? Ne, ne. Ja se osjećam prilično frustrirano zato što ne mogu svojim komšijama, kako iz zgrade, tako i iz zgrade pored, i one doda im objasnim da njihovo pravo na život, pravo na odmor, pravo na normalan život se stavlja u neku inferiornu poziciju u odnosu na nečije pravo na zabavu. Ali to nije i zabava, to je i življavanje. Pazite, ja možda sam stvarno retrogradan toliko da ja tu muziku ne mogu da shvatim. Apsolutno nisi retrogradan. Ali ta muzika ugrožava zdravlje. Nije bitna muzika, je bitno do kad može da pušta muziku i narod. Ja sad apelujem na gradsku upravu grada Beograda da se pozabavi tim objektom u ulici Žorža Klemansoa 22, gde se danonoćno pušta muzika za koju ću ja biti slobodan da kažem da je agresivna u najmanju ruku i da se koristi nekakav vakum. Da li je to vakum ili nije, taj objekat nije u stambenoj zgradi. Znate, on se nalazi u industrijskoj zoni, a to što se na oko 30 metara od njega nalazi kompleks stambenih zgrada u kojima žive ljudi sa svojim porodicama, sa malom decom, to je, znate, pa dolazila inspekcija, pa je merila buku, pa je, ne znam ti, ni ja radila ovo. Znaš da je Petrović koristio muziku kao oružje? Da je napadao muziku? Pa dobro, ja mogu... Napadao i branio sam muzikom, ali tako? Ja mogu da prihvatim Petrovićeve metode u nekim nekonvencionalnim okolnostima. Ovo je efikasno. To što je taj kafić sa tom satanskom muzikom tebe uznemirava, moja interpretacija. Ja smatram da ti je Bog poslao te sataniste da divljaju, da ti kaže, Simiću, briši iz grada, iz tog betonskog kaveza u prirodu, da slušaš Crkvu Ptica, a ovi koji hoće tu da sluša ove ludake, nek sude, nek se muče. Ja mislim da ti je Bog poslao poruku. Tako da razmisli o tome da prodaš stan i da brišiš. Petroviću, ne mogu da se povučem, prosto nisam tako strukturisan, nisam tako ni vaspitan. Otvoreće se onda sve ako hoće. Nije u prirodi mog karaktera da se povučem. Da se povučem, ideš tamo da je bolje.
To je kao kad čovjek puši cigare pa počne kaši. I onda, Bog mu pošli mehanizam, vidi, nije ti to dobro. I onda kad on počne kaši, kaže, a, tako i ovo. Razmisli, čovjek je stvoren da živi u prirodi, da radi u prirodi, da se budi u čistom vazduhu. Slažem se. Tu gde ti živiš, to je smog, prljavština, ovaj gore puca WC šolju, ovaj lupa liftom, ovaj se svađa sa ženom. I ti lepo, još ti Bog sad poslao ove sataniste da divljaju, ti sad kažeš, možda bi ja trebao da prodam stan i da brišem kod Petrovićima oko mene dobri kuće, onda ja i ti da se jedinimo oko neke pameti stvari, se družimo. Ja ću te naučiti, ja ću te naučiti da gusaš, ti ćeš meni neke stvari što ti znaš. Draga gospodo, imamo uključenje, vrlo je bitno. Izvolite. Halo. Prvo, je li vam odgovara ovakav tip razgovora? Čujem vas, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pitao bi gospodina Petrovića da li to apsolutno razume u prava ili misli da u našem pravosuđu presuđuje Bog. Gde on živi? Da li živi u gradu, što ne živi negde u prirodi? A apsolutno mi podržao kolegu advokata koji kaže da su kadrovi koji su se školovali u komunizmu, kako on to kaže, daleko, daleko bili kvalitetniji. Ja sam bio i sudija i advokat. Apsolutno niko nije vršio pritisak na pravosuđe. I predavali su profesori, da sad ne navodim imena, od pokojnog Radomira Lukića, Aleksandra Fire i tako dalje i tako dalje, Ljubiše Lazarevića, vrhovskog krivičara, a ne da doktori koji... Evo, odgovorit ću vam prvo na pitanje, da vidimo ovo neće... Zamolim vas stvarno i goste, da imamo ideološka neka bi bilo tada, zaboravimo ovaj... Pričamo o nečemu što... Mogu da odgovorim na pitanje? Kako da ne za to se... Pa evo, gospodinu, da vam kažem, moja struka je pravo, ali ne, ja nisam studirao ovaj pravni fakultet, jer nemam lepo mišljenje o njemu, mislim da to što se uči, da je to problematično pravo, da ne upotrebi neku težu reč, zbati što ovdje mi simpatičan mi je ovaj advokat, pa neće da upotrebi jedan... Slobodno, znači ja da odgovorim. Ja ovo pravo što se uči na pravom fakultetu zovem goveđe pravo, to rimsko pravo i sve ono tamo. Postoji biblijsko pravo. Ja sam doktorirao na temu povezivanja nauke i religije. Ono što mene interesuje, to je biblijsko pravo, odnosno zakon koji je dat u Svetom pismu, koji je Bog dao. Dušanov zakon i kanon Leke Dukađina su samo kopirani zakoni kao i rimski zakon biblijskog zakona. Biblijski zakon je idealan zakon. Ja živim na selu, živim u prirodi i bavim se pravnim naukama, ali... Ne kroz pravni fakultet, jer mislim da je on ateistički. Što se tiče ovog što vi kažete za pravosuđe u Jugoslaviji, to je bilo komunističko pravosuđe, znamo kako se to sudilo. Evo, sada je urađena i rehabilitacija i Draže Mihajlovića i Kalabića. Ne zato što je tamo neki sudija korumpiran, nego zato što komunisti nisu imali nijedan dokaz da iznesu da su oni činili bilo kakve zločine. Nikakve zločine nisu činili i to je slika tog komunističkog pravosuđa. Ali ja se njim ne bih bavio. Tako da ja sebe smatram vrlo kompetentnim da pričam o pravu i ja to pravo primenju u mojoj porodici, moju decu učim da žive po tim zakonima po kojima su živjeli naši preci. Jer mislim da je to jedini uspeh, jedini način da dođemo do uspeha. A ova kukumavka, ne valjuju nam sudije, ne valja pravosuđe, tamo idemo preko stranke. Prijatelju, ko tebe tera da budeš u okviru sistema? Ako ćeš u sistemu, postoje pravila igre. Da ćeš da se učlaniš u stranku ili ovo, ja to ne znam jer se time ne bojim. Dođi na selo, pokreni privatan biznis. Ali ljudi su učeni u ovim ateističkim debilanama i onda oni samo znaju da funkcionišu u sistemu, da ga neko zaposli, ne zna ništa da pokrene privatan biznis i onda mu je stalo neko drugi kriv što je on u tom narkomanskom sistemu. Zar nije selo zagađeno? Molim? Zar nije selo? A gde je selo zagađeno, prijatelju? Pa ne mislim u duši, nego počinje polako, imate... Kako, šta? Gde je selo? Ma selo mirina, tišina, čist vazduh, crkuću ptice, spavaš, uživaš. Kogod dođe kod mene u goste, kaže, Miro, ljubav sam se kod tebe naspao, kakva dobra hrana. A gde, izvinjam se, gde živite? Ja živim u jednom selu kod Leskovca, selo se zove Petrovac, 10 km od Leskovca prema Bojniku. A ko su vam gosti? Koje je vaše društvo? Pa dolaze ljudi koji se interesuju za ovu priču. Dolaze moji prijatelji guslari, ljudi koji se interesuju za zdrav život, koji se interesuju za tradicionalne vrednosti. Imam prijatelje koji nisu samo Srbi, evo, imam neke prijatelje koji su Malisori, Albanci, katolici, koji znaju kanon Leke Dukađina. Dobar sam sa mnogim muslimanima zato što sam im tradicionalnim muslimanima koji se pridržavaju šerijata, čije su žene pristojno obučene, poštuju svoje muževe i tako da je. Tako su naše babe bile. Tako da se ja družim sa tim ljudima i ja ne kukam, ne valja mi država. Ja kažem da je srpska država, sa svim svojim nedostacima i manama, najbolja država na svetu. Otiđite u bilo, ja sam živio u Americi i na zapadu. To sam htjela da vas pitati. Dođite u bilo koju zemlju na svetu, pitajte bilo kog poštenog gastarbajtera. Vi nigde nemate da je jeftinije
kao u Srbiji, da ima više morala, mi smo moralno posrnuli, oporođuju sa Zapadom, pa mi smo mila majka. Nigde nemate da se živi dobro u Srbiji, da može da se radi biznis kao u Srbiji. Vi možete da pokrenete poljoprivredu, možete da pokrenete turizam, možete milion stvari da pokrenete u Srbiji, nego ljudi su lenji ispravnog mozga u ovom ateističkom sistemu obrazovanja koji bi trebao da se reformiše. Ne može sad vlada odjednom koja je nasledila jedno teško vreme preko noći to da promeni. A ovi samo kukaju. Treba vreme i sad imamo određene pozitivne promene i ja verujem da će vremenom porodica da bude sve jača i jača, da ćemo te tradicionalne vrednosti da vraćamo, da će ljudi da se okreću u privatnom biznisu kao što su bili naši preci. I da ćemo pa da budemo... treba neko silni da to krene. Pošto pa, to školstvo, ja sam, mislim, to je iz emisije u emisiju tema, ali... Ali nam treba neko silan? Pa gledajte, treba da bude silan otac. Da bude, mi imamo problem sa muškarcima što su muškarci loši domaćini. To. I onda oni krive žene, ne valja mu žena. Pa ti si biro tu ženu, prijatelju. Znači, muškarci su za sve krivi, to piše lepo i u Svetom pismu. Znači, ženiš se iz dobre familije, čvrsta ruka, žena te poštuje iz dobre familije, obvezili si još sve što joj treba, ona ne mora ništa da radi, samo koordinira decu. Ako ima nekih problema, samo zove oca. I rađaju se sinovi, vitezovi, učiš ga da svira gusle, da jaše konje, da proizvodi hranu, da radi privatan biznis, a ni ti njega šalješ da onim... I da programira, jel? A to ako hoće, nek se on razvija pored toga šta ovo, ali on mora da se osposobi da može sutra da izdržava svoju porodicu, svoju decu, a ne da ide da traži dečji dodatak i da traži socijalnu pomoć i ko neki invalid i tako dalje. Znači, problem je Srbije da se muškarci trgnu, da budu kao naši preci, da stvaramo jake porodice i da se bavimo privatnim biznisom. Razumete, a ovo ko će pa, da... Pa ko će da nas leči onda? Pa šta ima da nas leči kad mi zdravo živimo? Pa čovjek je jedini organizam u prirodi koji ide kod lekara zato što ne poštuje zakon zdravlja. Pa i medved pa polomi nogu. Ma gde je medved polomi nogu, molim vas. Pa kako ne, ono makar upadne. Kak i medved polomi... Čovjek ne poštuje zakone zdravlja. Čovjek krši sve zakone i onda mu treba lekar. I šta lekar može da mu pomogne? Može traumatologija da ga sklapa ako se slupa kolima. Ko će žene da nam porađe? Kućno porađanje je najzdravije, ovo porađanje u porodilištu je potpuno neprirodno. Molim vas, žena se porađa u horizontalnom porođaju. Molim vas, on je lekar, žuri, završavam u svema, zvizne indukcije. Ali Danice, evo, vi ste svedok toga da, mislim, vi ste se, ne daj Bože, da ste vi svedok toga, ali svi mi znamo da je u vreme kada je žena imala 10-oro i 15-oro dece, koliko njih umre? A šta umre? Troje, četvoro, petoro, je li tako? Bolesti postoje bez obzira koliko zdravo žive. Ja se potpuno slažem sa gospodinom Petrovićem da ljudi moraju da vode računa i koju hranu od koga kupuju, i šta jedu, i šta piju, i šta dišu, i kroz kakvu sredinu prolaze. To je sve apsolutno tačno i da je preventiva jako važna. I u otkrivanju bolesti, to niko ne može da negira. I evo mi koji smo i hirurzi i dolazimo na kraju nekakvog lanca lečenja, posle 30 godina zaista u zdravstvu shvatite da je preventiva najvažnija. Međutim, ima ljudi koji su živjeli potpuno zdravo, nisu nikada pušili, nemaju šećer, nemaju rizikofaktore, pa se razbole. Ono što je važno, mislim da mlade ljude treba podsticati, naravno da formiraju porodice, naravno da imaju svoju decu, ali ne treba im, treba im dozvoliti da imaju svoj izbor. Da li će se baviti naukom kao Nikola Tesla, bez koga danas možda ne bi bilo mase ovih stvari, niti bi bilo televizije, ne bilo čega drugoga. Da li će se posvetiti nečemu drugome ili će se posvetiti porodici, to treba da bude izbor svakog muškarca i svake žene. I super je kad se oni tako dogovore da im je porodica najvažnija i onda te porodice nemaju problem. Znate, problem je tamo gde se ljudi nisu uskladili. Ja ne mogu da se složim da porođaji u bolnicama nisu dobri. Mislim da su još uvek, nemam ništa protiv da se žene porađaju, uz kvalitetan nadzor i po kućama. Ja, kvalitetno ali znači u našim školovana. Uslovima, u našim uslovima mislim da je mnogo sigurnije još uvek biti u bolnici. Da čujemo, imamo nekog ko zove, pa ja teo nešto da postavim gospodinu Petroviću na pitanje. Izvolite. Izvolite. Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih htjela prvostavno da pozdravim gospođu Danicu i da komentar koji je dala posle izjave mlade žene koja je preživjela taj svoj nesrećni život usred znači, njene loše porodice, da je gospođa Danica totalno u pravu što se tiče svega. I prvo, imate li pitanje vi, gospođa? Poznata, normalno, a gospodin Petrović, da bolje sad ide neko zadnje i da ode u Kaluđer ili Popove. Svako imate li vi pitanje? Ne bi se žali. Eto, imate to li... bih njemu preporučila. Ako, i mašem i ja njemu. I samo ne znam kolika mu je bila zaleđina kada je mogao da studira u Americi i ostalo. U kom izrušu živimo da nemamo za obične lekove da kupimo. Gospodje, mogu nešto da vas pitam. Kakva bi ova emisija bila da nemamo različita mišljenja?
I kako bi ovo država bila kad bismo sve isto mislili? U jednom trenutku smo sve isto mislili, pa nije bilo dobro. Kad nas teramo da zajedno mislimo, slažete se Simić. Htio sam pitao gospodina Petrovića. Simić je bilo dobro. Imate ovaj... Imate ovu... Imate... I tad bio jako mali. Simić je samo... Ovaj, ali samo... se rado seća. Pa ne, rado se sećam tog detinjstva koje je bilo lepo. I, dobro. I rado se sećam, rado volim da čujem od ljudi koji su bili autoriteti u tom vremenu. Ali kad kažemo autoriteti, autoriteti u punom kapacitetu te reči. Mogu li nešto samo da vas podsjetim? Najbolji od najboljih. Ali naravno živimo u savremenom društvu i ja volim da slušam šta gospodin Petrović priča. Ja se najavljujem tamo ako će da me primi u goste kod njega u taj bojnik, da dođem da mi malo ovaj, diskutujemo Petrovac. U jednoj, Petrovac, u toj malo jednoj užoj atmosferi, ali ipak mislim da ovaj, moramo da povedemo računa o nekim dekadentnim idejama, ali one stvarno mogu da proizvedu posledice koje prosto mogu da budu takve kakve niko od nas ne želi. A sad ja malo, sad malo ja, ovaj vodite. Prvo da spodsetim vreme, svaki dan sam išao u neku sekciju, ovo moram da vam kažem. Evo, od drugova sam krio da idem u literarno, me je bilo sramota, jer sam imao rok sastav. A dan, otkrio sam dakle sebe poslije da imam literarnu crtu. Druga stvar, lektorka jedna iz kuće Laguna u kojoj radim, kaže mi ovako, čitajući tekstove, bez obzira koji su fakultet završili, pisci kaže, ja tačno znam ko je završio gimnaziju. Prema tome govorimo o nekim vrednostima koje su bile. A sad sam htio vas zapitati nešto. Vi govorite, dakle, ženu isključiti da radi ono što radi, muškarac radi ono drugo i ona vaspitava decu. Ja sam možda neki staromodan. Ja smatram da je vaspitavati decu, deca vaspitavaju tako što gledaju međusobni odnos oca i majke, je li tako? Deca mora da se uče da rade. Razumete? Ne, znači, nije... drugo ja govorim. Od malog uzeta. Dakle, vi možete detetu da pritate da ste hoćete kad zatvore tata i mama u drugu sobu i čuje se psovka ili galama. Sve ono što ste vi radili preko dana i prethodnih godina pada u vodu. A naredbodavan odnos prema suprugi koji je podrazumevao predatposlije, što vi kažete, to mora to. To ulazi deci na pogrešan način u glavu. Nismo se onda razumeli. Znači, da, volio bi da mi nema ovde, postoji jedna izreka koju koriste Srbi u Crnoj Gori i kažu Srbi iz Crne Gore, naše žene najviše poštuju i slušaju zato što mi od njih tražimo da rade ono što one najviše vole. A zašto bi neko tražio? A šta žene najviše voli da radi? Pogledajte male devojčice, šta one najviše vole? Šta im je utisnuto u njihova bića? Da ljuljaju bebu. Međutim, onda ih oni uče, a binomni obrazac, trigonometrija, koji je glavni grad Južne Amerike i neke nebuloze. Ajde da se malo zaljubljujete, kakva porodica, brak, malo zaljubljivanje. Idemo sad ekskurzije, ono divljanje. Zaljubiška, to se tako kaže u tom. Zaljubiška, pa onda ekskurzije, ono divljanje, urlanje. Pa seksualno zlostavljanje, pa fizičko zlostavljanje, pa gledaju pornografiju na mobilnim telefonima i tako da ne ulazim dalje da se gledaocima ne prevrće stomak. U konceptu porodice, u dušanom carstvu, žena može se bavi arhitekturom, može se bavi, ako će da projektuje svemirske brodove, nek radi šta god hoće. Njen osnovni posao, basic posao je da koordinira da sve u kući funkcioniše, ima sluškinja. Isto tako, muž, on može da ide igra fudbal s drugarima, da ide na pecanje, da ide... da ide na kanjon Kolorado da obilazi. Ali njegov osnovni posao je da obezbedi egzistenciju, zaštitu porodici, da žena ima sve što je potrebno. Pored šta će oni da rade, nek se razvija kako god, ko hoće. Ali postoji ono što je ključ, što je osnovno što mora da se završi. Znači, nema tu žena, muž ženi, ti to. Ona se udala zato što hoće da ima pored sebe zaštitnika, koji će da je omogući da ona ispuni ono o čemu mašte dok je bila devojčica. A znate kako je Tito dobio ovaj nadimak? Tito. Upravo ovaj. Upotrebili ste njegov. Ali neko bi danas rekao, prepoznali bi si po koja sponzoruš, ali imamo nekoga na vezi, Vanja. Imamo na vezi, nastavit ćete mi. Izvolite. Izvolite. Halo? Da, čujem vas. Dobar dan. Dobar dan, gospođo, izvolite. Moje poštovanje, gospodine Vanja. Izvolite. Htela sam da se nadovežim, a malo pre me jedna gospođa preduhitila u vizi ove gospođe od 80. godišnje koje je. Gospodin Petrović je rekao kao da je ona trebala sama da se snađe. Da, rekla je tako, izvolite. Dobro, nisam možda dobro formulisala. E sad samo da mu ja nešto kažem. Čovek ne može sam sebi da pomogne ni na svijetu, a kamoli ovoj zemlji. Jeste imali neko slično iskustvo po glasu bih rekao? Kako da ne. Ja imam dva fakulteta. 2005. godine ostala sam bez posla. To se niste udali, gospodin? Otkad sam dobila. Trebali ste se udati za nekog viteza, domaćina i da uživate? Jeste, ja sam bila udata za viteza i domaćina koji je isto dobio otkaz. Kakav je to vitez koji radi u tuđoj firmi, gospođo? Pa vitez mora da ima privatan biznis. Pa znate šta, vi ste privatnik. A verovatno ste imali debelu podlogu kad ste postali privatnik. Nikakvu podlogu. Ajme da je čujem.
Da čujemo, da čujemo. Šta se desilo posle 2005? Vama je gospođo teško, koliko vidim dok pričate. Molim? Vidim da vam je teško da govorite. Kako da ne? Ja sam molila za posao. Išla sam od vrata do vrata i molila sam za posao. Niko nije htio da mi pomogne. Niko. 4 godine sam vodila sud. Dobila sam sud, priznali su mi samo 2 godine. Reci, pričajte gospođo dalje. Znate, pravde nema, nažalost, ni na svetu, a ni u ovoj zemlji. A gospodin Petrović, lupeta. Dobro, hvala, hvala gospođo. Samo mogu nešto, jednu malu degresiju o školama. Dok sam išao u gimnaziju, bili smo, ja mislim da smo obišli celu Jugoslaviju sa ekskurzijama. Moji sinovi su, oni imaju sad 32 godine, bili su u gimnaziji, znači, kad su bili u gimnaziji, sva 4 razreda su išli u isto mesto u Budimpeštu. I to sam razredno, zašto? Znamo, pa vi ne znate kako imaju divnu diskoteku u tom hotelu. Hoće da vam kažem, su ipak bila neka vremena u kojima ne možemo zanemariti. Išli smo, obišao sam, da ne pišem još neke sitnice koje su vezane, neke sitnice vezane. Zato, gospodin Simiću, vi se vidim, jel se vi to smeškate zadovoljno ili podrugljivo? To se njemu nikad ne zna, Vanja. Ja ću da vam kažem. Ne, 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 to se njemu nikad ne zna. Nebitno, ja pitam sada. Izvolite. Halo. Halo. Samo da, imam neko... Da, čujem vas, izvinite, molim. Da, čujem vas, izvolite. Prvo je sve u studiju i izvinite, ja sam Petrović. Molim vas, ali da pitam Petrovića gospodina. Za, gde se njegova žena porađala i u kojem on veku živi? Mislim, kad je toliko pametan. Gde vam se žena porađala? To završa... Ja živim u 15. veku, ali sad sam se teleportovao. Napravio sam jednu mašinu specijalnu, to je moj čukun djeda Vojvoda Radonja napravio. Ja sam se sad prebacio u 21. vek. Sad kad se završi emisija, ja sedem u mašinu i vraćam se u 15. vek. Tako da pozdravljam. Gde vam se žena porađala? Pa moja žena se porađala tamo gde ona hoće. Ja sam njoj sugerisao da se porađa kod kuće. Ona nije bila sigurna. Otišla je, porađala se u porodilište. Ona sad kad bi se ponovo porađala, kad se bude sljedeći put porađala, kaže da će se sigurno porađati kod kuće. Nema lepo iskustvo. Ja sam i to pričao, ona mi nije verovala, ali nisam ništa insistirao. Mogu samo nešto da pozvati. Radio sam jednom intervju negde pre 20 godina s jednom starom Cetinjankom. Pričala mi je to kako je rodila sve 6 dece. Kaže, kad je u vate muke, muž ostane u kući, ja pođem u bukve, kaže, znači, ode tamo gde su bukve, uvati se za bukve, daju je krivi nožnik da sama sebi preseče pupčanu vrpcu. Je li to u redu? Pa naravno da je u redu. Vidite, objasnim kako je to u redu. Vi imate svuda u prirodi, samo sekund. Evo, polete, vi imate u prirodi da svi... Zbog toga, da. To nije tačno. Molim vas, to su priče isto kao da pre vakcina je bio pomor i pojavile se vakcine i nestao pomor. Pa to su priče za malo djecu. To su priče za malo djecu. Idemo samo jedan po jedan. U redu je što se ne slažemo, ali idemo jedan po jedan. Zvolite se slažemo. Ne slažemo, ovo je fakat istorijski. Semel vas je izmislio prevenciju tako što je prebrojao koliko je žena postradalo zbog infekcije i napravio je ono što danas temelji medicinu. Znači, jako je važno da smo u 21. veku. Petrović, da vam kažem nešto. Moja baba pokojna je primjer toga da su je deca na durmitoru umirala i da je ona zbog toga morala da se oceli tamo gde je humanije. A po tom kanonu Leke Dukađinija, koliko ja znam, onaj ko zatre svoje ognjište, taj se tretira kao izdajnik, jel? Nemate vi nikako zatiranje, pa oni su imali puno dece. Ta priča da je nekad bila smrtnost, vi kad pogledate koliko je danas smrtnost, vi kad pogledate koliko dece se razboljeva zbog autizma, zbog vakcinacije, pa to je pošast. I onda oni pričaju neke lovačke priče, danas je medicina, imate jednu lepu izreku, kaže medicina je toliko uznapredovala, danas nemate zdravog čoveka. Imate danas na svakom ćošku bolnicu, dom zdravlja, apoteku, koliko su ljudi bolesni, navodno se medicina razvija. Pa ljudi su nekad bili, ne kažem da je bilo... Žive duže danas nego pre. Pa žive duže. O tome isto možemo da pričamo. Nije to samo pitanje koliko duže žive, nego kakav je to kvalitet života koji su stalno na tabletama, na insulinu, na dijalizi itd. Gledajte, žena kad se... Svi organizmi u prirodi se samostalno porađaju. Žena u stara vremena, prvi put kad se porodi ima asistenta da vidi kako je. To je jednostavna stvar. Zdrava žena se posle sama porađa. Jer su bile zdrave, su bile fizičke aktivne, su se zdravo hranile. Ove žene danas što dolaze na porođaj, bolesne, puše cigare, piju kafu, nezdravo se hrane i onda dolaze nepripremljene na porođaj, ovaj žuri, završava mu se smena, indukcija, bam,
Imamo to što imamo. Volio bih da smo ja i ti žene pa da nas puste da se tako porodimo. Imamo nekoga. Da, ja bih vas rado, baš bih vas rado pustila da se tako porodimo. Izvolite, izvolite. Ne, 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 imamo gledalce, izvolite. Alo, dobar dan. Izvolite, izvolite. Dobar dan, Vanja, i vama ostalim obrazovanim koji se trudite da nađete neko rešenje. Ovdje smo svi obrazovani. Izvinite, samo svako ima svoje mišljenje, ima pravo da ga iznese. Naravno. Zato se vi javljate, pošto je emisija takva. Svako ima pravo na... Osim ovog gospodina koji se teleportuje kad god ne zna da odgovori na nešto, pozdravljam sve vas i hvala vam na ovako lepoj tezi. Posebni pozdrav je gospođu Grujičić. Ja sam otac Marka Đurića koji je jedno vreme radio za nju u kampanjama i želim samo da nastavi da pomaže mladima da ostaje u ovoj zemlji. Puno hvala i prijatno. Hvala vama veliko. Vi ste nešto bili ljuti malo pre. Pustit ćemo se. Nisam ljuti, nego osjećam se da moram reagovati. Prvo, meni je jasno i svima da žene su ostvarile prava koje su sad ljudska prava i to nisu prava samo žena, nego postoji žena koja je i moja majka, postoji žena koja su i naše potomstvo, prima tome, to je pravo koje ostaje i to je temeljno. I to ne možemo osporiti, čak i ko hoće da ospori. Drugo, vidi se kada neko dođe, ja sam živeo u stranim sredinama i već u prvoj generaciji koja, u Francuskoj sam živeo, tamo ima prilično broj miliona stanovnika koji su došli iz Severne Afrike ili drugih delova iz Azije, čim mlade žene, devojke, vide koja prava imaju, one vrlo rado uz njih ostaju i pristaju i to predstavljaju neki napredak. Znači, to nije sporno jer se ne može vratiti unazad kogod to hteo i kako to. I ne treba da se vrati ni pošto. Drugo, moramo tome da damo doprinos kao društvo, jer ovo postojanje u porodicama, pa onda u rodovskim klanovima i tako dalje, to nije čak ni 15. vek. To je još mnogo pre. Kad je došla organizovana država kao što je Rim, oni su svi poklekli, zato je Rim i bio cela Evropa i prva Evropa, da kažemo i svet, zato što su drugi živjeli u rodovskim zajednicama. Porodice, pa malo veće porodice i tako redom. To jednog trenutka istorija je pokazala da je prevaziđeno. Znači, moramo postojati kao društvo, kao zajednica, i to ne samo kao država i nacija, nego sad i kao zajednica država i nacija, to je tekovina sadašnja, i tu su vrednosti prepoznate. I niko nije vratio točak unazad. Evo imamo pitanje, neko se javio, želi vama da postoji pitanje. Izvolite. Halo. Da, izvolite, hvala što ste zvali prvo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja bih pozdravila puno sve u studiju, posebno gospodina Vidojevića, i želela bih da ga pitam da li misli da između zapadne i naše tradicionalne porodice može u stvari da se postigne neki kompromis, ne ono što gospodin Miroljub stalno insistira, vraćanje negde unazad, nego da se uzme najbolje iz savremenog društva i da se ukomponuje u ono što je tradicija kod Srba. Ako dozvolite, neminovno, jer i svi drugi koji su, ako meni je zanimljivo kad mi kažemo zapad i mi, a šta su onda ovi svi što žive istočno od nas i imaju drugačiju ideologiju i ostalo su još istočni, još orijentalniji ili kako već. Mislim da mi samim tim što smo tu gde smo, u odnosu nekoga smo na zapadu, u odnosu nekoga smo istok ili jug ili sve jedno, već je to inkorporirano. Znači, mi i prihvatamo određene vrednosti, prihvatili su ih i naši preci. Nisu ljudi formirali ovu Srbiju ponovo u 19. veku, idući ne znam gde, nego baš po tim tadašnjim zapadnim centrima i donosili su ono što je dobro i to su inkorporirali i stvarali, podižući i ono što je bila tradicija i ostalo. Mislim da to ne može da se izgubi. Zato je i bitno da postoji neka kultura življenja. E, u toj kulturi življenja svoje mesto ima porodica, svoje mesto ima i država i nacija i način na koji se sad to dešava sigurno da ne može biti, nigde nije kao u 15. veku, pa ne može biti niko od nas. Niko od nas. To sam gospodin Simić da pitan nešto. Ovo što su sada priče malo povišenih tonova. Lišta od ovoga ako uđemo u tu Evropu pa bude zakonice neki uvedu, da li bi šta ovde neke bilo sankcionisano od ovoga što smo rekli danas? Ja prvo ne znam i da li ćemo ući u Evropu. To je buduća neizvesna činjenica. Dobro, recimo, kažu nema napred bez nazad, što kaže. Pa ja ne volim da pričam nikada u pogledu neke buduće neizvesne činjenice. Dobro, ali izgledajući njegove zakone. Malo smo se danas ovde šalili, nismo stigli da, ja nisam najpozvaniji baš da pričam na ove teme, filozofija, porodica, suština života. Svi smo pozvani. Suština života i sveta. Ja mogu samo da kažem šta je ono što moramo i trebamo da popravimo u pogledu struke kojom se ja bavim.
ja mogu da kažem nešto na tu temu. A šta će biti ukoliko uđemo ili ne uđemo u Evropsku uniju, ja to ne mogu da predvidim, niti mogu da predvidim da li ćemo uopšte ući u tu Evropsku uniju. A da li ćemo moći da razgovaramo ovako, recimo? Kad bi pa bili... da vam kažem, sloboda govora je civilizacijsko pravo, ako se ja ne varam. Jeste sloboda, ali... A tu se slažem sa gospodinom Petrovićem da... I pored toga što mi ostvarujemo neke civilizacijske dostignuće u pogledu nekakvih sloboda, mi smo sve neslobodniji i neslobodniji. I toga moramo da budemo svesni. Razvoj, tehnološki razvoj, ne znam internet, ne znam ovo, ne znam ono. Dobro, smijem ja da prebijem moje dete koje je stvarno ne valjalo. A koga ćete vi da tražite dozvolu? Ste vi roditelj? Dobro, ako me neko prijavi da sam prebila moje dete. Ne, prebila, to je grub izraz. Da li sam spustila ruku na dete? Dobio zdravo, dobro po guzu. A šta ćete, da postavimo stvari ovako. Šta ako vaše dete načini neko teško krivično delo zbog koga ćete vi odgovarati? Vi odgovarati, obzirom da naš, naš krivično-pravni sistem ne podrazumeva krivično-pravnu odgovornost za decu ispod 14 godina, ali podrazumeva odgovornost roditelja za grubo zanemarivanje deteta, što znači da ukoliko dete učini neko krivično delo ili preduzme neku radnju koja je društveno neprihvatljiva, a to se javi kao posledica najgrubljeg zanemarivanja od strane roditelja, zanemarivanje može biti na raznorazne načine. Prema tome ulazimo u neki začaran krug šta je kokoška ili jaje. Te novotarije. I vraćamo se, samo da još jednom se vratim na temu. Te novotarije, znači koje se uvode u naš pravni sistem, i to je ono o čemu ja govorim. Pre 25 godina se u našem pravnom sistemu, u pravom poretku znao red. Znalo se ko sudi, ko tuži. A sada mene moj sin može da prijavi. Ko tuži, ko sudi, kako se sudi. A danas jedan sud, tamo ne znam, u Čačku, može da sudi potpuno drugačiji od svih sudova u Republici Srbiji. I da to podvodimo pod, ne znam, po slobodno sudijsko uverenje. Prosto moramo da se držimo nekih civilizacijskih vrednosti, a ne da na svakih 5 godina ili u nekim drugim vremenskim intervalima mi anuliramo i krećemo da iz početka ustanovljavamo nekakve vrednosti u svakom segmentu društvenog života. Imamo vezu i to je vrednost ove emisije. Izvolite, civilizacijska. Izvolite za gospođu Danu. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobar dan, Branislava Babićka i telefona. Izvolite, ja Branislava. Da pozdravim sve u studiju, naročito profesorku Grujičić, i da se nadovežem na deo priče vezano za sistem i da sve zavisi od funkcionisanja sistema, u čemu je jako podržavam. Kao primer želim da navedem upravo to da sam na žalost ili na sreću ležala na njenom odelenju na kojoj ona načelnik, na kome ona načelnik. I kad ste već morali, onda je sreća, eto. Da, na sreću, naravno, što me ona operisala i spasla živu glavu. Želim samo da kažem kako to, kao primer da navedem kako to kod nje funkcioniše. Znači, besprekorno, svako bi trebalo, ako ne iz medicinske struke, iz bilo koje struke, da dođe na njeno odeljenje, da vidi kako funkcioniše sve, počeši od spremačice, sestara, pa nadalje do lekara, kao švajcarski sat. I to je dokaz... Eto, postideli ste, gospođo Danu. To je dokaz koliko je mnogo bitan sistem, znači domaćin, kuće, funkcionisanje... A to upravo govorimo sve vreme. Tu upravo sve vreme govorimo, domaćin treba bude u porodici, na poslu. Upravo to. I bez toga ne funkcioniše ništa. Znači, sat može da funkcioniše samo kao savršen mehanizam ako su svi delovi uklopljeni. Pozdravljam sve, naročito profesorku. Eto, to sam htjela samo da kažem. Pokušajte da se odbranite, da je sve dobro tamo. Mnogo vas hvala. Uvek se može naći zamerka, ali mi smo se zaista na našem centru za neuroonkologiju, pre svega moje sestre, a i moje kolege, potrudili da zaista tim pacijentima obezbedimo jednu atmosferu, da shvate da su tu došli da budu izlečeni, a ne da umru. Znači, tu su se, mnogo su nam pomogle porodice mojih bivših pacijenata i bivših pacijenata mojih kolega. Nekako zajednički smo napravile i te terase gde oni mogu da sednu i kad je lepo vreme da izađu. Napravili smo taj jedan utak trpezarijski gde oni mogu da se osjećaju zaista kao u kuće. Svaka soba ima klimu, svaka soba ima televiziju. SBB je bio ljubazan pa nam je dao gratis kablovsku televiziju. Sve praktično što smo napravili na tom odeljenju je donacija. Donacija bivših pacijenata, njihovih porodica, i to je ono što je lepo. Znači da su ljudi prepoznali naš trud da tim budućim nekim pacijentima obezbedimo ono što im je potrebno, da osete da su tu voljeni, da neko vodi računa o njima i da zaista hoće da im pomogne da se izleče. Znači, takvi primjeri postoje. Ja sam duboko ubeđena da ne samo moje odeljenje, verovatno po Srbiji ima još takvih odeljenja. Puno zavisi naravno i od glave, jeli, od načelnika, ali puno zavisi i od samog osoblja. Moje sestre su fantastične.
I kada ja se znam koliku platu imaju, meni dođe da neki put da plačem. Mislim, rade jedan jako težak posao, imaju bebe od po 100 kg, od po 120 kg, ljude koje moraju u toku smene dva ili tri puta da okrenu, koji su bar 2-3 dana nepokretni, čiji život zavisi od njih. Moja medicinska sestra je ta koja prepoznaje da li se nešto dešava s pacijentom. I ako vas ona ne upozori na vreme, onda je džaba ceo posao koji ste vi možda i briljantno uradili u sali. Prema tome, imati tim danas, to je u stvari najvažnije. Porodica i tim. Sad ovako, ništa bez srećne porodice, ali ništa bez srećnih reklama, pošto mi Happy televizija, imamo srećne reklame. Sad nije meni žao zbog reklama, mi od toga živimo, ali se često za vreme reklama vode najzanimljivije diskusije. Idemo na najvažnije, deca. Deca, evo jedan primer. Svima neka vam bude. Čovek je pre podne vozač, popodne distributer, noću je radi kao taksista da bi platio kiriju, da bi platio školovanje, da bi platio. Dešava se da ga zove iz škole, kaže, sin ti 3 meseca nije ušao u školu, direktorka zove, haos. Čovek poludi, padne mu mrak na oči, prebije ga, znači nikakve modrice, zlostavljanje i zabranje mu izlazak, uzme mu telefon i zatvori ga u sobu, zvoni mu neko na vrata, policija, dvojica, i kažu, ovo je primjer iz mog života, i kažu, imamo prijavu od maloletnog lica da ste vi, pitanje je nasilje u porodici, i on kaže, dobro, koja je najgora kazna? Ove kaže, možete da dođete do toga da vam se oduzme dete. A ove kaže, policiji, kaže, vidite ova bela vrata ovde, vodite ga odmah, molim vas. Ako je to krajnja kazna, vodite ga, ja radim 3 posla da bi on imao patike, da bi mu imao sveske, da bi mu bila plaćena škola, 3 meseca nije ušao u školu, 3 meseca laže majku. Šta bi rekao Dušanov zakonik? Pa, taj polupani roditelj nije detetu pružio ono što njemu najviše treba, to je roditeljska ljubav i roditeljsko vreme. On treba da provede sa tim detetom, a ne da mu kupuje patike i tako dalje. Svako od nas ko je roditelj zna, kad vi detetu ponudite igračku ili da se igrate sa njim, drugarica, drug, vi, dete će uvek da izabere da se igra s vama, a ne da se igra s igračkom. Igračka je nužno zlo, tako da sve je problem sa roditeljima, a oni opet kukaju, kriv sistem, policija ne valja, zakon. Roditelji su za sve krivi. Evo sledeće, pritisak je i na deci, ovo je, nazvaću sezona, nemam drugu reč, samoubistava i bežanja od kuće zbog ocena. Šta da radimo sa decom, pitam psihijatra, šta da radimo sa decom, kako da im kažemo, dođi i snosi odgovornost? Pa prvo, to je kraj jedne sezona, je kraj nečega što je počelo u najmanje u prošlom septembru, znači, baš kao što smo čuli, treba biti prisutan tu i znati kako se stvari dešavaju, a ne onda da to bude iznenađenje. Drugo, stvaranje tog jednog pozitivnog odnosa gde svako ima svoju odgovornost. I dete ima odgovornost za ono što uradi, ne uradi, ali i roditelji imaju odgovornost da ga podrže, koriguju, intervenišu na vreme i onda neće baš da se pojavi iznenađenje, nego će moći da se ostvari jedan uspeh ili ako se ne ostvari dovoljno, onda postoji način da se to koriguje. Da se dete osjeća podržano, samoubistvo je akt usamljene osobe, ali još kad je u pitanju dete, pokušaj samoubistva, to je akt očajanja. Nema nikoga, ne može da se suoči ni sa svojom odgovornošću pred roditeljima ili i baš ima strah da će reakcija biti neprimerena, neodgovarajuća, preterana. Znači, tu znači postoji jaz, a ne most. Znači, mi kao roditelji, mi kao odrasli, pravimo mostove prema deci i nalazimo im se, zahtevajući od njih, da ono što je u njihovoj meri da moraju da ostvare i da nadziremo da li oni to realizuju. Doktorka, da li su bili pod pritiskom ti vaši odlikaši, ta sjajna deca koja su došla kod vas? Pa izgleda da nisu, jer oni su ipak uspeli da upišu medicinu i najveći broj njih i završi. Naravno, mi nismo svi jednaki. Nismo svi nejednako ni jake ličnosti. Znači, dođi kući sa svojim jedinicama. Tako je. I obrati se ako ti nešto treba svojim roditeljima. Nemaš bolje prijatelje od njih. Otvoren razgovor sa decom, naravno, i kaznena politika, nisam uopšte protiv toga, ali deca moraju da znaju da imaju kome da se obrate. Mislim da je to ključna stvar. Pa tu puno mogu da pomogu, naravno, ne samo roditelji, nego i drugi članovi porodice. U mojoj porodici, recimo, bilo je slučajeva da teča ili ujka budu ti kojima se možete poveriti. Znači, ta nekakva šira porodica takođe, prijatelji, zašto da ne? Ja sam imala drugaricu koja me svojevremeno, zove moja kuma, vrlo izgrdila kad je smatrala da se ja nisam ponašala onako kako sam trebala da se ponašam i mogu vam reći, mene je bilo sramota. Ja sam se korigovala. Znači, prijatelji, nekako su deca zaboravila da se druže. Hvala puno. Evo, imamo još 20 sekundi do kraja. Poklanjam Simiću. Simiću, si imao nekad jedinicu?
Hvala vam na tih velikodušnih 20 sekundi. Pa imao sam mnogo jedinica. Stvarno? Da. Jesi kažnjavan za to? Pa šta znači kažnjavan? Kažnjavan. Šta batine, znači? Ne, izlasci, pa, zna se šta gledalci, je... Ne, gledalci mogu da procene da li sam ja izrastao u neku kvalitetnu ličnost ili nisam i mislim da se rezultat na kraju krajeva gleda. A sve drugo, svi mi moramo da prođemo kroz izazove na koje nas život nanosi, a ukoliko smo kadri da se sa njima iznesemo, rezultat je neminovan. Nisam bio ni neki student, ali mislim da je pristup životu, pre svega najvažnija stvar, pristup poslu. Bez adekvatnog pristupa životu, poslu, pa i porodici i društvenim vrednostima nema nikakvog rezultata. Hvala vam puno. Mislim da je dovoljna poruka može da se izvuče iz ove emisije. Vidimo se sutra u isto vreme sa jednako zanimljivim temama i gostima. Prijetno!